Dame i gospodo narodni poslanici, nastavljamo sa današnjim radom.Obaveštavam vas da, saglasno članu 87. stavovi 2. i 3. Poslovnika Narodne skupštine, da će Narodna skupština, ukoliko bude potrebe, danas raditi i posle 18.00 časova, ali najduže do završetka zajedničkog načelnog pretresa koji je u toku, imajući u vidu da Narodna skupština što pre donese akta iz dnevnog reda sednice.Sledeći na listi prijavljenih je narodni poslanik Borislav Stefanović. Izvolite. Poštovani gospodine predsedavajući, poštovani gospodine ministre, imamo set zakona iz oblasti pravosuđa koji su poslani ili poslati u Skupštinu Srbije po hitnoj proceduri i naravno da oni regulišu za naš pravosudni sistem, za građane Srbije, za ostvarivanje njihovih prava, pa čak i za evropski put Republike Srbije, jako važne segmente života koji su do sada u većoj ili manjoj meri bili neregulisani ili su bili regulisani na neodgovarajući način. Tu se slažem potpuno sa vama, gospodine ministre, mislim da je mnoge od ovih stvari trebalo uraditi ranije. I mislim da ovde ima stvari u ovih pet zakona koji se nalaze pred nama, u kojima ima vrlo pozitivnih, dugo očekivanih promena. Ja mislim takođe da ova hitnost kojom je urađeno ovako nešto možda nije bila neophodna u ovom trenutku. Tu se pridružujem kritikama određenih kolega koji su u tom pravcu govorili. Takođe mislim da razgovarajući sa ljudima koji se nalaze u praksi našeg pravosudnog sistema, postoji jedna realna bojazan da se ovim predlozima stvara dodatni haos i da se kroz multinomiju i kroz stvaranje novih propisa, kroz usitnjavanje regulative naše pravne prakse i života pravnog, stvara dodatna jedan sistem gde će se svaki detalj regulisati na način koji do sada možda nije bio, što u praksi stvara ogromne probleme, kao što znate. Meni je drago da je neki od ovih predloga zakona i izmena zakona koje ste dostavili Skupštini Srbije sadrže razjašnjenje u odnosu na pređašnju praksu i ja ću vrlo kratko pokušati i tih stvari da se dotaknem. Ono što je takođe vidljivo, da smo danas imamo priliku sa vama da razgovaramo o ovim predlozima, ali takođe imamo priliku da razgovaramo sa ministrom koji je, moram da priznam, iako nerado, ali moram da priznam, često u Skupštini Srbije i često u odborima Skupštine Srbije. U tom smislu vi zaista jeste politička operativna devijacija u odnosu na vaše kolege i meni je to drago. Takođe, ono što mi nije drago je da često razgovaramo o ovim stvarima a posteriori, dakle nakon što se neki problemi dese. Ja smatram da vi vodite jedan jako važan sistem za Republiku Srbije i njene građane, koji bi trebao mnogo više da ide u korak i ispred događaja koji nam se dešavaju, naročito u pravosuđu. Mislim, čuli ste i ovde od strane poslanika, čak i većine, da imamo nekoliko miliona nerešenih predmeta. Ja znam da vi lično niste za to odgovorni, ali jeste pokazatelj bolesti našeg pravosudnog sistema, a kao što znate, očekivanja su bila ogromna od toga koliko će se on reformisati i na koji način. Žao nam je što nema nikakvog izveštaja o dosadašnjim rezultatima primene zakona koje ste dostavili. Žao nam je što i dalje nemamo, iako ste danas se delimično verbalno dotakli dostignuća puštanja na slobodu pre vremena ljudi osuđenih na krivične sankcije, koje je vaša vlast prvu stvar koju je uradila je usvajanje tog zakona. I drago mi je da ste bar o tome govorili, ali mi nije drago što i dalje nemamo nikakav jasan prikaz toga kakve su finansijski uštede ostvarene novom mrežom sudova, na primer, ili kakve su, sećate se, prošli put smo o tome razgovarali, vi ste tad rekli da će u nekom periodu to biti dostavljeno Skupštini. Mi bismo zaista želeli da vidimo koliko je zaista uštede donelo to građanima Srbije i našem inače opterećenom budžetu. Ono što je isto tako vidljivo, ne samo oko mreže, već mi, ministre, imamo evidentan rast kriminaliteta. Vaše ministarstvo, mislim, je moglo da dostavi ne samo vezu između onih 2.500 ljudi koje ste puštili iz zatvora pre vremena, već i
da kažem, okret i pogled na ono što se sada dešava i koji su uzroci toga i kakva je neposredna veza između zakona koji nam dostavljate i trenutne vrlo, vrlo loše bezbednosne situacije u Republici Srbiji. Ja ne vidim takođe objašnjenje koliko će realno uticati ovi predlozi zakona koji su, ponavljam, nepotrebno doneti po hitnom postupku na ubrzavanje sudskih postupaka i plašimo se da uz blagi okret na ono što je juče raspravljano, da ulazimo u problem da će možda neki ljudi koji imaju više para moći da izbegnu služenje krivičnih sankcija u zatvorima, a neki će moći kod kuće da ih služe i tu vi vrlo dobro znate da je ostalo dosta nejasnih situacija, barem meni, do koje mere i kako će to moći da se izbegne arbitrernost koja je, nažalost, obeležila rad pravosuđa u toj oblasti u prethodnom periodu. Ne bismo želeli da prisustvujemo i dalje situacijama u kojima narod priča o tome da neko ima pravo na nanogicu, a neko mora da ide u Mitrovicu. I to su stvari koje ste i vi odgovorni da pokušate da otklonite u okviru vaših nadležnosti, podvlačim. Dakle, da ne bude nerazumevanja. Ono što se tiče zakona o pravobranilaštvu, mi imamo sad situaciju da suštinski menjamo naziv organa i neke moje kolege su o tome pričale, ali ne vidim nešto drugo da se tu menja i dalje mi nije baš najjasnije niti opravdanje za hitnost, niti neki dodatni motiv, osim što se menja naziv organa, dakle, on se više ne zove na jedan način nego na drugi. Imamo sličnu situaciju oko posredovanja i medijacije. Zakon o medijaciji donet 2005. Sada imamo zakon o posredovanju. Medijacija je ružna reč stranog porekla, nije srpska, pa sad smo to promenili. Vi znate da od 2005. taj sistem realno nije zaživeo i nije dao rezultate i tu se, pretpostavljam, slažete sa mnom i ja bih zaista voleo da mi vidimo da ovaj problem zaživi, jer ako ne zaživi, naši sudovi će biti, nastaviti da budu zatrpani predmetima i neće biti u mogućnosti da rešavaju probleme koje tište građane. Vanparnični postupak po zakonu koji danas delimično menjamo je regulisan zakonom još, kao što znate, iz 1982. Ja sam, naravno, pažljivo pročitao sve zakone, video sam da se iz terminologije izbacuju mrski termini organizacije, društveno-političke zajednice i slično, ali i dalje mislim i smatram da je bolje bilo da ste doneli novi zakon već sada. Ne verujem i ne vidim, znajući da imate dobar tim oko sebe, da je to bio prevelik pravnički izazov, realno. A s druge strane, moram da priznam da sam navikao da često, prateći ogromna očekivanja građana od toga šta ćete ne vi lično, nego vaša vlast uraditi, onoga što se realno desi u Skupštini, da postoji izuzetna diskrepanca. Takođe, drago mi je da je ovim definitivno revidiran stav vladajuće većine u odnosu na to kad su bili opozicija, zato što tada ste tvrdili da je uvođenje privatnih izvršitelja neustavno i to je bilo 2010. godine. Postojala je i pravna aktivnost tadašnjih radikala, sadašnjih naprednjaka i govorili ste da su to strašne stvari, da to mora pred Ustavni sud i tako dalje. Mislim da je dobro da ste predvideli vraćanje mogućnosti odlaganja izvršenja, zato što to jeste stvaralo brojne probleme i stvaralo je u nekim slučajevima nepremostivu prepreku za građane. I mislim da je normalno i u skladu sa Ustavom stavljanje mogućnosti odlaganja izvršenja, ali takođe sve ovo što ste drugo predvideli, ne vidim toliko neke značajne izmene osim dodatnog preciziranja terminološkog itd. itd. Mislim da je dobro što su mesno nadležni izvršitelji postavljeni, dakle govorimo o izvršiteljima sad. Dobro je što je izbegnuta opasnost da tamo gde nemamo osnovni sud ne može da prati nove promene zakona koje ste predvideli, ali ono što me zabrinjava, kao i te izvršitelje koji sada se jagme i čekaju ko će se pre dohvatiti naplate potraživanja u odnosu na komunalno nenaplativa iznose, jeste kako će oni biti određivani. I ja sam video da je ovde predviđena opcija bila ili još uvek, sad nisam siguran,
tu mi je ostalo malo nejasno, znam da ćete vi pojasniti, da li se oni sada rangiraju na osnovu prezimena ili će biti na kraju kompjuterski određivano ko će preuzeti predmete. Ja mislim naravno da je ovaj prvi sistem vrlo loš, zato što onda neko ko se preziva recimo Šešelj ili Šešum neće nikad doći na red, a onaj ko se preziva, ne znam, Alimpić, Aligrudić ili ne znam kako, će biti verovatno favorizovan u tom smislu, ali vi ste tek na B kolega, pa hteo sam da napravim dva ekstrema. Prema tome, ja verujem da ćete vi to pojasniti meni, dakle zaista pitam ovo iz očigledno nedovoljnog razumevanja tog dela. Važno je naravno da se izvršitelji, privatni izvršitelji više ne gledaju kao utjerivači dugova, ali smatram da smo svi zajedno zakasnili sa pokušajem da se to ne desi i mislim da to nažalost još uvek postoji. I mislim takođe da u okviru predloga zakona o pravobranilaštvu mi, sad izvinjavam se što se vraćam na to, mi iz Demokratske stranke ćemo tražiti i kroz amandmana, ja vas unapred obaveštavam šta je naša namera, da ovu komisiju koja će se formirati, Komisija za sporazumno rešavanje sporova, da u okviru nje postoje dva predstavnika Ministarstva finansija i tri predstavnika Ministarstva pravde. Zato što smatramo da jednostavno je u pitanju osetljiva oblast, potrebno je više znanja i stručnosti i u redu je da ljudi iz finansija znaju stvari koje se tiču finansija, ali ljudi iz Ministarstva pravde tu definitivno mogu da pomognu, recimo u proceni mogućnosti uspeha u sporu i tako dalje, kvalifikovanije mogu dati ministarstvu nadležnom ljudi iz ministarstva nadležnog za pravosuđe. To će biti recimo naša namera. Mislim da vama je jasno da su ovih pet zakona koje ste dostavili neophodni Srbiji, da oni možda kasne, da oni možda nisu sveobuhvatni. Imamo mi zamerki. Smatramo da ako sve ostane u ovom obliku ne možemo glasati za, ali takođe smatramo da su ovi zakoni kako su predstavljeni neophodni Republici Srbiji. Naša zamerka se odnosi pre svega na to zašto niste dublje, jače, bolje, više krenuli u reformu koju dugo najavljujete, zašto se toliko ide u novu produkciju normi u našem pravosudnom sistemu, zašto najzad naše pravosuđe i ljudi koji rade u okviru pravnog poretka ne mogu najzad da se suoče sa sigurnošću koju ste obećavali, zašto i dalje nemamo ništa ovde što će značajno da preokrene katastrofalni položaj našeg pravosuđa i pad koji nažalost postoji i koji vaša veličanstvena pobeda nije uspela da zaustavi. Dakle, silna razočarenja i stvari koje su na mnogo višem stepenu očekivanja i nade od strane građana nego što može pet do duše važnih zakona da promeni donetih po hitnom postupku na način koji zaista ne ostavlja previše materijala ovde, niti da se nečim dičite vi, a niti da mi nađemo previše grešaka sa druge strane. Ono što su greške treba ukazati, ono što su predlozi treba ukazati, naš osnovna zamerka vezano, mislim da je to koleginica Martinović rekla, sve što se tiče ovih pet zakona, ali svakako smatram da kada neko u ovoj skupštini govori o dnevnom redu ili redu vožnje, nije ništa veći prekršaj nego neko ko govori o glavi u pesku. Pa da te stvari izbegnemo u budući, da pričamo o zakonima ili onome što u njima valja ili onome što u njima treba popraviti i dopuniti, i verujte da smo mi zaista ovo podrobno pregledali, nejasno nam je zašto se neke stvari parcijalno menjaju, nejasno nam je zašto niste doneli nove zakone, nejasno nam je zašto se zakon o parničnom postupku koji je toliko bitan i dugo se najavljuje opet menja u jednom delu, iako smo čuli da će uskoro biti, ako sam dobro razumeo, nov zakon ovde predstavljen, nejasno nam je zašto ceo naš pravosudni sistem od tužilaštva, pravobranilaštva, beležnika, advokata, ljudi koji se bave svakodnevnim notarima, svakodnevnim problemima građana, stalno čeka kada će se završiti reforme pravosuđa, stalno čeka neke korenite promene, stalno čeka novo prilagođavanje,
a mi ovde smo imali zaista neke stvari koje samo ili usavršavaju ono što je bilo loše ili uvode neke nove stvari koje su trebale daleko pre da se uvedu, ali zaista bez nekog prevelikog domašaja. Ne vidim u ovome dakle, ništa ekstremno dobro, ne vidim ništa ni ekstremno loše, odmah da se razumemo, ali smatram da hitnost nije opravdana, smatram da vaše ministarstvo ima mnogo više kapaciteta, smatram da, i juče smo o tome pričali, treba hitno da se formira komisija parlamentarna za stanje u srpskim zatvorima, to i dalje nije urađeno. Ima tu puno stvari koje moramo uraditi zajedno, a s druge strane ja sam čuo vaše izjave oko stanja u srpskim zatvorima, gde ste se poredili s Italijom, to je dobro, zato što je njihovo stanje gore. Ali isto tako vi znate da bi naši zatvori bili puniji za preko 2.500 ljudi da ih niste pustili. Stanje u našim zatvorima je katastrofalno. Ne u svim, ali u većini je zaista loše. I prebukirano je i ne vidim, prosto ne mogu da ne primetim da znajući praksu do sadašnju, pri čemu ne aboliram ni jednu vladu, ni jedne organe sudova, pravosuđa, mi smo do sada imali, poštovane kolege, toliko zloupotreba da je, nažalost, izuzetak postao pravilo. I zato, zaista, mislim da ste i vi, ministre, znajući za vaše znanje i znajući za vaš tim, mogli ovu Skupštinu da, pod znacima navoda, počastite sa sveobuhvatnim pravosudnim paketom od ovoga koji ste nam dostavili. Mogli ste vaše pravne bravure verbalno da iskažete o nečemu sadržajnijem. Mogli smo ovde da razgovaramo o nečemu sistemski uređenom, a dobili smo zaista, bez ikakve loše namere, ne s vaše strane, nego od nekih kolega ovde zaista vrlo interesantne, nekada i smešne komentare, gde vi kao ministar pravde, čovek koji ima znanje, treba da sluša od nekih poslanika iz većine, čak ne iz naprednjaka, o tome šta znači koji termin, šta znači šta ovde što piše. Znate, tako da mi često imamo trostruku ulogu predlagača zakona. Ja isto tako molim da pokušamo i tu praksu u budućnosti da izbegnemo, jer nama je dovoljno kad nam vi kao nadležni predlagač to objasnite, a druge kolege, ako su već u okviru ovog naprednjačkog mora od 208 poslanika, onda neka nađu neki drugi način svoje aktivnosti, a ne da ponavljaju ono što ste vi rekli i podlače termine koje smo već čuli. Da ne govorimo o tome da smo čuli neki ovde izlive objašnjavanja javnom beležništvu sa osvrtom na naš romantizam i fenomenalno stanje pre Drugog svetskog rata. Verovatno bazirano na serijama Mir i Jam i Montevideo, Bog te video, pa ljudi misle stvarno je tako bilo u staroj Jugoslaviji. A Boga mi nije bilo, ako već priča o autoritarnom režimu. Prema tome, to je meni žao, recimo, što socijaldemokratske kolege i druge stranke sa levice nekako ništa ne primećuju, ćute. Valjda misle dok smo u vlasti, toplo je, pa šta nas briga, ko šta ovde priča. Naše pravosuđe je u problemu, tu se slažemo, treba puno da radimo svi zajedno da ona bude u boljem stanju. Plašim se, ministre, nije mi jasno iz kojih razloga, sem da objasnim vašom izuzetnom temeljnošću. Zašto neke stvari ne idu malo brže i ne idu sadržajnije, zaista, mislim, shvatite ovo kao pozitivnu opasku. Ne razumem zašto čekamo na neke važnije zakone, nove zakone da dođu u Skupštinu. Zašto ovde razgovaramo o nekim stvarima koje su potpuno normalne, koji su mogli biti stavljeni u paket od 10 zakona, ako hoćete, ovako bi mogli da ih rešimo mnogo, mnogo brže. Eto, to je ono što, naravno, ja bih voleo da čujem od vas određeni odgovor ili bilo šta, i zbog toga, naravno, ću i završiti ranije, i uz molbu da pokušamo da svi zajedno ono što se dešava danas u Srbiji u smislu ugrožene bezbednosti, u smislu nefunkcionisanja našeg pravosuđa i u smislu nepripremljenosti tužilačkog sektora za promene koje su nastupile, u smislu stalnih kritika, nerazumevanja, u smislu toga da i dalje imamo nerešenu situaciju, još uvek ponavljam, sa predsednicima sudova, da nemamo jasnu situaciju sa stranačkom pripadnošću, da nemamo jasnu situaciju sa time kako će se ova medijacija u praksi
ne medijacija, posredovanje, sprovoditi, koliko će ljudi to zaista da koriste, koliko će biti ohrabreni, koliko će predsednici sudova imati mogućnost i zaista nedvosmislenu, nezavisnu želju da nikoga ne favorizuju. Koliko ćemo imati mogućnost da se, kako ste vi rekli, stvara kartel u okviru ljudi koji se bave, recimo, privatnim izvršiteljima. Jer se stvara kartel. On se donekle razbija, ponavljam, znači ovo nije kritika, ovo je pohvala. On se donekle razbija odredbama koje vi predlažete. Ali mi nije jasan deo oko toga ko će dobijati koji predmet. Evo iskreno. Da li će, dakle, neko ko se preziva Šešum ili Šešelj dobiti, ili će neko ko se preziva Babić uvek dobijati isti predmet. Ne isti predmet, nego predmete. To je prva stvar. Drugo, kompjuterski. Ne znam da li ikad išta, nažalost, u našem pravosuđu funkcionisalo na osnovu kompjuterske tehnologije. Ja bih voleo da tako bude zaista. I ako je to urađeno, i sama ta stvar je, mislim, dobra i pozitivan iskorak. Ali ponavljam, nekako se stalno bavimo onom čuvenom višnjom na vrhu torte, a slabo se samom tortom bakćemo u našem radu. Ja vas dakle pozivam da pređemo na ono što je fundament pravosuđa i da se te stvari najzad regulišu u nekom jasnijem smislu. Hvala. Reč ima ovlašćen predstavnik predlagača, ministar Nikola Selaković. Izvolite. Zahvaljujem, uvaženi predsedavajući, dame i gospodo narodni poslanici. Zaista sam, naročito posle pauze, vrlo pažljivo slušao uvaženog prethodnika i bez ikakve želje da uvredim, ali moram da primetim da ste mnoge, mnoge stvari potpuno pomešali. I ne verujem da je to bilo namerno. Pričali ste između ostalog o redosledu dodeljivanja predmeta privatnim izvršiteljima, a da se to ni jednim jedinim zakonom koji je danas pred vama ne pominje, ali apsolutno uopšte. Ni jednim jedinim predlogom zakona to se ne tretira. Moguće je da ste mislili na odredbe predloga zakona o izmenama i dopunama zakona o vanparničnom postupku, u kojem se govori kojim će redosledom biti poveravano određeno ovlašćenje javnim beležnicima u postupanju u ostavinskom postupku. Pa se tamo kaže da će ono biti vršeno po azbučnom redu, a da kada iz razloga, recimo, odustanka neki javni beležnik odbije da postupa, odnosno da mu bude povereno ovlašćenje, ide se na prvog sledećeg. A s obzirom da će biti izuzetno uzak i ograničen broj javnih beležnika, onda neke velike mogućnosti arbitrernosti u postupanju tu neće biti. To ste pomešali. Pomešali ste moju izjavu da će biti urađena jedna kompletna, najverovatnije kompletna revizija zakona o izvršenju i obezbeđenju, a rekli ste da se to odnosi na zakon o parničnom postupku. Dakle, ima nekih stvari na koje ću zaista suštinski da se osvrnem, verujem da ovo niste namerno uradili, ali kada je reč o izuzetno uskoj i interventnoj izmeni zakona o izvršenju i obezbeđenju, ona ne tretira u ovom trenutku izuzetno važno pitanje. Hvala vama što ste to pomenuli. Redosled određivanja, odnosno način određivanja i dodeljivanja predmeta privatnim izvršiteljima jeste jedno vrlo sporno rešeno pitanje. I tu postoje potpuno oprečni stavovi jedne široke većine i jedne uske manjine privatnih izvršitelja kako to pitanje rešiti i postoje drugačiji stavovi nas iz ministarstva, drugih ljudi iz prakse ili iz profesure. Ali zaista, zaista ste tu malo, što narod kaže, pomešali lončiće. Ni jednom jedinom odredbom ovih zakona
ne dira se u način dodele predmeta privatnim izvršiteljima, što ne znači da se to neće menjati. Ali ajte da krenem od početka, ovo sam morao zaista da istaknem kao nešto što meni nije bilo jasno zašto pominjate ako nije uopšte tema dnevnog reda ili je prilično izmešana. Uvek možemo da pričamo o opravdanosti ili neopravdanosti hitnog postupka. Ovi zakoni jesu predloženi Narodnoj skupštini po hitnom postupku. Za to postoje određena opravdanja o kojima sam govorio. Naravno, voleo bih kada bi se više poslanici koji su danas u opoziciji sećali vremena kada su bili u vlasti pa su morali istu tu hitnost u postupanju tada da brane, a danas da je napadaju. Verovatno smo i mi kada smo bili u opoziciji napadali hitnost u postupanju, ali jednostavno to je jedan od instrumenata postupanja narodnih poslanika i sasvim je legitiman i u jednu ruku može se reći da je uvek i opravdan. Neću vam uzeti za zlo, niti se naći uvređenim kada ste me nazvali određenim vidom devijacije. Ali ću shvatiti i to i kao neko ko misli da opoziciju uvek treba negovati, podržavati, gajiti, prećutaću zaista preko toga. Ne mogu da kažem da se složim sa vama u konstataciji da postoji bojazan. Bojazan uvek normalno postoji, ali znate šta, ko ne reskira taj ni ne profitira. Kaže izreka da će se donošenjem ovih propisa stvoriti dodatni i novi pravnički, odnosno pravni haos. Naravno, stvaranje haosa uvek ili blagostanja zavisi od nas koji se trudimo da sprovodimo zakone koje Narodna skupština donese. Takođe i činjenica ovde izneta da nema rezultata primene zakona koje Narodna skupština već donela, mogu da se složim delimično ipak ne, jer sam se trudio da i u obrazlaganju predloženih zakona iznosim rezultate nekih već donetih rešenja. Ne mogu da razumem, iako sam jednom drugom kolegi iz opozicije replicirao u prvom delu današnje sednice, da se kaže da su predloženi zakoni iz oblasti izvršenja krivičnih zavodskih ili vanzavodskih sankcija, da će bogatima doneti privilegovani položaj, a siromašnima ga dodatno otežati. Ja ću vas samo podsjetiti, kroz ove zakone se u dobroj meri operacionalizuju odredbe zakona u čijem donošenju je učestvovala i vaša stranka dok je bila na vlasti. Kako onda niste tako pričali? Ako pričamo o alternativnim sankcijama, dakle, sistem, stvaranje sistema alternativnih sankcija je počelo u vreme pretprošle vlade. Ja smatram da je to jedna od boljih stvari koju je pretprošla vlada učinila. I nikada je neću zbog toga osuđivati. Ali sada pričati da je eto odjednom s neba pa u rebra to postalo nešto čime će se trgovati i da sudije arbitrarno odlučuju, pa to je zadatak sudija. Sudija primenjuje zakon i u primeni toga zakona arbitrira ko na šta ima pravo, odlučuje o određenim pravima i obavezama pravnih ili fizičkih lica. Ja bih vam savjetovao i svakome onome ko je eventualno poverovao u reči da se zakonom o pravobranilaštvu eto samo menja ime, pa od republičkog javnog pravobranilaštva dobijamo državno pravobranilaštvo, a u suštini se ne menja ništa. Ja bih onome ko je spreman tako nešto da tvrdi, savjetovao da sedne i pročita zakon. Zakon donet 1991. godine, bez prelaznih i završnih odredbi, ima 17, svega slovima i brojem 17 članova, prilično nedorečenih i članova koji taj sistem ne definišu u potpunosti. Sada kada sednete i pročitate 53
opšte odredbe, dakle bez prelaznih i završnih odredbi, 53 odredbe Zakona o pravobranilaštvu, možete da vidite koliko se bolje definiše institucija javnog pravobranilaštva. Nije sporno, moglo je da ostane, znate, mogao je da ostane i stari naziv. Ne znam šta biste onda zamerili tom zakonu, da je ostao stari naziv. Ako je neko bio majstor za promenu naziva, to je bila majstorija u promeni naziva sudova. Umesto opštinskih osnovni, umesto okružnih viši, umesto vrhovnog, vrhovni kasacioni, i onda pod firmom promene imena tretirati te sudove kao potpuno nove i sprovesti opšti izbor ili reizbor sudija i tužilaca. U periodu, naročito, pritom ne pravim razliku, znate, jedan je bio period potpunog blagostanja, drugi period potpunog beznađa, pre ili posle rata, ali u periodu od 1945. godine, kada su donošeni novi ustavi, upravo je to bila jedna od stvari. Često su menjana imena sudova i pod svakom promenom imena suda sprovodio se izbor sudija. Dakle, to je stari, tako bi ga nazvao, ustavotvorni trik u našoj praksi. Ali nikako se ne bih složio da se predlogom zakona o pravobranilaštvu samo menja naziv organa. Pa ne mena se samo naziv organa, tu se kaže umesto republičkog javnog državno pravobranilaštvo, ali sve drugo pogledajte kako je definisano. Pogledajte kako su definisani položaj i pravobranioca i zamenika pravobranioca i pravobranilačkih pomoćnika i pravobranilačkih pripravnika. Kako je definisan sistem kontrole rada pravobranilaštva. Moram da vam kažem da se faktički, ani formalno, time do skora nije bavio niko. Apsolutno niko. I to i često jeste jedan od problema u funkcionisanju naše države, što nosioci javnih ovlašćenja ne doživljavaju niti prolaze kroz sistem kontrole. Kogod da je, da li onaj koga treba da kontroliše vlada, da li onaj koga treba da kontroliše Narodna skupština, tek negde u poslednje vreme, od kad recimo imamo državnu revizorsku instituciju, neko je nekoga počeo malo više da kontroliše. Inspekcijske službe koje nam nisu na zavidnom nivou, zato i očekujemo ta nova i bolja rešenja zakona o inspekcijskom nadzoru. Ali zakon o pravobranilaštvu neke stvari suštinski drugačije postavlja i počinje da ih menja. Identična stvar je i argument koji se čuo vezano za zakon o posredovanju i rešavanju sporova. I tu je rečeno da je samo naziv medijacija promenjen nazivom, odnosno terminom, posredovanje u rešavanju sporova. A nije tačno. Upravo zato je služilo moje uvodno izlaganje da se istakne šta su to ključne novine u ovim predlozima zakonskih tekstova. I upravo u svom uvodnom izlaganju ja sam naveo nešto što je velika razlika u odnosu na prethodni zakon o posredovanju, odnosno medijaciji. A to jeste da sada, uz ispunjenje određenih taksativno nabrojanih uslova koji kumulativno, dakle zajedno svi moraju da budu ostvareni, rešenje kojim se putem posredovanja rešava neki spor nosi klauzulu izvršnosti. Dakle, ako smo se mi kao dve stranke koje su u sporu sporazumeli da nakon posredovanja kakvo god rešenje da donese posrednik bude izvršno uz ispunjenost onih određenih uslova koje sam nabrojao, ono će biti. Zašto je prethodni koncept medijacije propao? Pa propao je zato što medijacija za glavni cilj ima da se izbegne vođenje sudskog spora. Jedan od glavnih razloga zašto treba izbeći vođenje sudskog spora i koji je ispunjen u zemljama gde medijacija dobro funkcioniše, je činjenica da je medijacija mnogo jeftinija nego vođenje sudskog spora. Naš prethodni koncept medijacije je bio u određenim slučajevima neuporedivo skuplji od vođenja sudskog spora. I to je jedan od glavnih razloga zašto je propao.
ključ za uspeh medijacije jeste da stvorite osnovu za predvidivost u pravnom sistemu. Kada se dve stranke spore oko nečega, oko nekog prava, da automatski računaju, ako odu na sud, parnica će recimo trajati 4 godine. Za te 4 godine, ne samo što će izgubiti vreme, izgubiće i kapital. Izgubiće priliku da unaprede neko svoje delovanje ili poslovnu aktivnost ili rad. Izložiće se nepotrebnim troškovima u različitim aspektima. Ako odu na posredovanje, odnosno medijaciju, to možda mogu da reše za 2 meseca. Ali je potrebno da pre toga zaista znaju da neće uspeti onaj ko ima advokata sa boljom vezom, već neće uspeti onaj čije pravo nije utemeljeno, ugroženo, kao što se to tvrdi u zahtevu one druge strane. Dakle, i predlog zakona o rešavanju, i predlog zakona o posredovanju u rešavanju sporova, i predlog zakona o pravobranilaštvu donose niz dobrih novina. I to novina koje su u primeni dosadašnjih zakonskih rešenja prepoznate kao mane postojećeg sistema. Zašto se ide na ovakvu interventnu izmenu zakona o parničnom postupku? Opet, da je saslušano moje uvodno izlaganje, videli biste. Zato što je većinu odredaba koje smo predložili da promenimo Ustavni sud proglasio neustavnim. Ustavni sud je rekao da ne može punomoćnik u parničnom postupku isključivo da bude advokat. Dakle, na osnovu prakse Evropskog suda za ljudska prava, Ustavni sud je doneo ovakvu odluku zato što u Srbiji još uvek ne postoji sistem za pružanje besplatne pravne pomoći. Možemo da se sporimo zašto ne idemo u veće izmene. Ja ću vas podsjetiti, ako se ne varam, Narodna skupština je u istom danu donela i zakon o parničnom postupku i zakon o izvršenju i obezbeđenju. Takve ogromne izmene u procesnom pravu jedne zemlje donete u jednom danu i stupajući na snagu i početkom primene u jednom danu, unele su u naše sudove neverovatan haos. Ali zaista neverovatan. Jer nisu tako opsežne promene bile praćene dobrom pripremom, dakle sistemskim uvođenjem jednog novog zakona u život. Mogu da se složim sa vama da smo možda mogli da idemo na potpunu promenu zakona o vanparničnom postupku. Čak ću da kažem da se u dobroj meri, da sam u dobroj meri tu sa vama i saglasan. Opet se vraćam na ovo što sam malo pre rekao. Imamo pravosuđe koje je na staklenim nogama. Imamo pravosuđe u kome su postojali mnogi statusni problemi. Neko bi rekao da još uvek i postoje. Uvođenjem tako kardinalnih izmena odjednom bi bilo ono što smo nazvali stvaranje novog normativnog haosa. Ja navodim kao jedan izuzetno pozitivan primer, koliko god i tu dalje postojalo teškoća i prepreka u sprovođenju. Pogledajte, doneli smo ovde u Narodnoj skupštini prošle jeseni zakon o prekršajima. Sistemski smo ga uveli u primenu. 1. marta smo počeli da ga primenjujemo. U toku je jedna kampanja koju Međunarodna agencija za saradnju sa našim Ministarstvom pravde i Visokim savetom sudstva sprovodi, to je Poštuj zakon, podrži red, koja upravo promoviše rezultate primene tog novog zakona. Ja sam ponosan kako smo taj zakon uveli u život. I pored mnogih teškoća koje se u sistemu prekršajnog sudstva iz dana u dan rešavaju, ali moramo na takav način da uvodimo zakone u primenu. Dakle, sistemski i planski.
Postavljeno je pitanje, građani se pitaju kada će biti završena reforma pravosuđa. Evo ovom prilikom dajem sebi za pravo da odgovorim građanima. Dokle god je Republika Srbija ozbiljna zemlja koja teži da bude dobro uređena pravna zemlja, reforma pravosuđa neće biti završena nikad. Samo se učaureni i hermetički zatvoreni sistemi nikada ne reformišu. I najveći problem našeg pravosuđa jeste što je u jednom periodu 90-ih godina ono bilo hermetički zatvoreno za svaku vrstu promena. I ta hermetička zatvorenost stvorila je jednu i lošu sliku, stvorila je lošu klimu, stvorila je međuljudske odnose loše. Dakle, prava suštinska reforma pravosuđa nikada ne sme da se završi, kao što se prosvećen čovek uči i obrazuje dok je živ. Tako i jedna država treba da reformiše sve svoje institucije dokle god ona postoji. Ja ću samo reći u jednoj rečenici, iako sam zaista iz poštovanja prema razlogu koji je gospodin Janko Veselinović naveo kao neprisustvo jučerašnjem delu sednice, pa se osvrnuo na raspravu o tri zakona o kojima smo govorili juče, molim vas, pogledajte bolje izveštaj i saslušajte. Čak i da jeste istina da je stanje u našim zatvorima katastrofalno, ono je bilo pet puta gore pre nekoliko godina. I tada sam rekao, dakle, nemam problem to da kažem. Da li je amnestija nešto sjajno? Nije. Ona ima svoje negativne strane. Amnestija je u ovom slučaju ispunila svrhu sprovođenja. A ja ne vidim kako, kao i vaš dojučerašnji zamenik, tako i vi danas, kada prikazujete situaciju do krajnjih granica izdržljivosti dramatičnom zbog onoga što se dogodilo. Pa pominjao sam primer Novog Sada. Pet godina nije popunjavana upražnjena sistematizacija u policiji. Pet godina punih. Novo naselje sa 60.000 stanovnika da nije imalo ni jednog jedinog policajca. Ni jednog jedinog. Pa ko je kriv za to što nije popunjavan? Ne možete da kažete, e, bio je kriv samo ministar. Pa ne. Pa kakav ministar? To je od interesa za celu državu. Jel postoje onda gradonačelnik Novog Sada? Jesu postojali onda organi vlasti koji su apelovali da se to promeni? Nije niko ništa menjao. Dakle, mi danas možemo da kažemo da su tim zakonom stvoreni tehnički preduslovi da se sistem funkcionisanja, da se funkcionisanje sistema uprave za izvršenje krivičnih sankcija kreće nabolje. Uvek možete. Vi ćete meni kažete, zameram za tu amnestiju, izašlo je njih troje preko vremena koji su bili povratnici. Ja ću onda da kažem, ja zameram za onu amnestiju iz 2001. gde ste pustili ljude koji su pravnosnažno bili osuđeni za krivična dela terorizma. A pustili ste ih zbog pritiska da su to politički neistomišljenici. I time pokazali da je država Srbija u tom trenutku lica koja je osudila za terorizam počela da tretira kao političke neistomišljenike i da su razlozi njihovog zatvaranja i osuđivanja u stvari bili političke prirode, jer je njihov bio legitimni cilj da ocepljuju jedan deo državne teritorije. Pa se to nama nije dopalo, kao to je bilo njihovo političko delovanje i onda smo mi njih zatvorili, a posle nas neko pritisao da ih pustimo. A i vi dobro znate da je to bio rezultat jednog međunarodnog pritiska u to vreme. Kao što ovde znate da je ovo bio rezultat jednog neviđenog pritiska u samom sistemu koji bi pukao. Jel nam onda možda trebala neka masovna pobuna u zatvorima, kao što smo to imali nekada? Da uzimaju za taoce ljude koji rade u službama obezbeđenja. A bili smo u neizdrživoj situaciji te 2012. godine. Samo što ja to tada ovde pred vama sam morao da prećutim iz bojazni da ne izazovem takvu jednu situaciju zaista u zatvorima.
Sada ne moram, zato što ste izneli jednu netačnu informaciju i ja vas vrlo voljno demantujem. Tada smo imali kapacitet od 7.500 lica, a u zatvorima ih je bilo 11.300. Danas imamo kapacitet od 9.300, u zatvorima imamo 10.069 lica. Dakle, i povećali smo kapacitete, a povećali smo i broj alternativnih načina obezbeđivanja, recimo, prisustva okrivljenog lica u slučaju da bi trebalo da je reč o licu koje bi možda bilo pre 3 godine u pritvoru, a danas je u kućnom pritvoru pod elektronskim nadzorom. Dakle, postoji jedna objektivna razlika. Ja ne tražim, niti to volim, da mi se neko divi, da mi laska i iznosi komplimente. Ja vrlo volim argumentovanu i dobru raspravu i to i te kako cenim. I jedna vaša uvažena koleginica je danas zaista pokazala da u Narodnoj skupštini možemo da imamo rasprave koje su vrlo argumentovane, vrlo utemeljene. Nisu takve rasprave ovde retke. Koliko puta sam, evo, i juče i danas od vaše koleginice Marjanović čuo to, koliko puta sam i u prethodnom i u ovom sazivu čuo takvu raspravu od narodne poslanice i koleginice Olgice Batić. Zaista vrlo dobro pripremljene. Zašto neke stvari ne idu brže? Zato što više ne smemo da rizikujemo. 2009. tada je država mislila da u pravosuđu stvari mogu da idu mnogo brže i dobili smo slona koji je prošao kroz staklarsku radnju. Ako pričamo o rezultatima, eto jedne metafore s moje strane, pa nadam se da mi neće biti zameren. Ali kada pričamo o rezultatima primene zakona, pa pazite, 2010. su počeli da se primenjuju novi pravosudni zakoni. Bilo bi sasvim očekivano da mi danas 2014. imamo neuporedivo manje starih predmeta. Nažalost, nemamo. Procenat umanjenosti starih predmeta se meri sa manje od 2%. I to je pokazatelj, to je indikator jednog lošeg stanja. Ali su u pojedinim sudovima krenulo se s vrha, stvari počele da se menjaju. Mislim da to treba da se i kroz predstavljanje, kada bude na odboru predstavljanje izveštaja o radu Vrhovnog kasacionog suda ili recimo Republičkog javnog tužilaštva, da se takve stvari pokažu. Da li novi ZKP pravi probleme u primeni? Da li ima problema u primeni? Ima svakako. I nije bilo za očekivati da smo imali pripremu od 10 godina, nije bilo za očekivati da problema nema. Ali pogledajte koliko se danas zaključuju sporazumi o priznanju krivice. Pogledajte koliko se danas pristupa odlaganju krivičnog gonjenja od strane javnog tužioca i vidjet ćete da ih je novi zakonik o krivičnom postupku naterao na to. Drugo pitanje je kako oni primenjuju recimo odlaganje krivičnog gonjenja. I tu bih se složio da je od slučaja do slučaja to vrlo diskutabilno. Zašto neke od zakona ne donosimo brže? Mislim da sam to rekao upravo u ovome. Zašto neke stvari ne idu brže? Moramo da nađemo ravnotežu između brzine i kvaliteta. To je nešto što i izveštaj Evropske komisije, ovi poslednji koji su nam došli, insistiraju na tome. Naći balans, naći ravnotežu između brzine i kvaliteta. Dotakli ste se nečega što nije tema današnje rasprave, što bi mogla da bude, to je funkcionisanje informaciono-telekomunikacionih tehnologija u našem pravosuđu, jedno nimalo dobro stanje. Mislim da u ovom trenutku u našem pravosuđu funkcioniše 6 ili 7 različitih operativnih sistema koji često nisu među sobom povezani, koji su rezultati različitih međunarodnih donacija, koje su krojene po merilima drugih pravosudnih sistema, koje dobijamo od naših prijatelja iz inostranstva, onda posle 3 godine oni kažu, a sad izvolite, plaćajte održavanje toga. A neretko se desi da ne možemo da kažemo da smo potpuno time zadovoljni. Zato što i u onim sistemima koje su naši ljudi radili,
Nije se pitao korisnik sistema. Niste pitali šefa pisarnice, niste pitali zaposlene u pisarnici, upisničare, i onda skrojite im odelo koje je njima ili tesno ili im je preveliko. Umesto da se kroji po meri potreba funkcionisanja sistema. Možda bude jedna posebna tema i uveren sam da ćemo uskoro imati jedan zakon koji će tretirati upravo ovu vrstu obrade podataka bitne za funkcionisanje pravosuđa, a takav zakon je poslednji put donet, mislim, 86. ili 87. godine. Ja se izvinjavam što sam pričao ovoliko dugo, ali mislim da je bilo neophodno i nećete mi zameriti, ali zaista onu prvu stvar na koju sam skrenuo pažnju, pomešali ste. Zahvaljujem. Pravo na repliku, narodni poslanik Zoran Babić u ime poslaničke grupe Srpske napredne stranke. Izvolite. Zahvaljujem se, gospodine predsedniče. Ovo je 10. saziv Narodne skupštine Republike Srbije. I za sve ove godine, decenije koje su iza nas, bilo je stvari koje ne bi trebali baš tako sa ponosom da se sećamo. I polivanja vodom i gađanja cipelama, glasanja iz Bodruma. I nadam se da svakim novim sazivom unosimo neki novi kvalitet u demokratski dijalog i u međusobno poštovanje. Ali onda kada u govoru kolege se čuje, a pažljivo sam i slušao i zapisao, da je to nešto loše koje je danas dolazilo i bilo upućeno prema ministru, zamislite, čak nije došlo od naprednjaka. Je u najmanju ruku omalovažavanje, a ja sam ponosan što sam jedan od 136 članova poslaničke grupe Srpske napredne stranke. Ponosan sam što sam jedan od 136 ljudi koji nisu ni jednim gestom, ni jednom rečju svo ovo vreme odapeli ni jednu ružnu reč, ni jednu omalovažavajuću reč prema nekima koji su u prošlosti bili veliki, moćni, silni, a sada su došli na ivicu cenzusa, jer cenimo sve ljude u Srbiji. Cenimo i one ljude koji nisu glasali za nas ili nisu izašli uopšte na izbor ili su glasali za neke druge političke opcije. Zbog toga i od vas, gospodine predsedavajući, očekujem da u budućnosti, ma ko se lati takvog omalovažavanja bilo koga u ovoj sali, bilo koje političke opcije, da u najmanju ruku bi morali da opomenete. Stilska figura jeste na prednjačko more. Neki su u ovim mesecima nakon izbora koristili neke teže figure stilske tipa tsunami, što je elementarna nepogoda. Međutim, i ti koji su koristili reč tsunami i ti koji kažu na prednjačko more, moraju da znaju da su i to more i taj tsunami na političku scenu Srbije doveli i u ovu salu uveli građani Republike Srbije, a svako ko je protiv izborne volje građana Srbije, on je protiv svojih građana i mislim da nema šta da traži na političkoj sceni Srbije. Pravo na repliku, narodni poslanik Borislav Stefanović, izvolite. Zaista, 30 minuta, ministre, ne može se odgovoriti sve što ste rekli u 2 minuta, a onda se tu još i gospodin Babić pojavio. Ali ja moram da vam kažem, zaista bez zle namere ovo kažem. Zaista se izvinjavam. Znate, govorili smo i o jednoj i drugoj stvari i prosto došlo je do lapsusa i ne treba to da zamerite. Kao što ne trebate da zamerite onu političku devijaciju koja nije nikakva uvreda. Kao što ja ne zameram to da vi nas gajite, nismo mi biljke. A i ne treba niko da nas gaji, sem građana Srbije. Ali ono što je činjenica da ste i vi sami rekli. Dakle, da u radu privatnih izvršitelja ima puno problema, o tome sam govorio, a naravno da sam govorio o javnim beležnicima i o tome kako će se određeni predmeti dodeljivati. Ali da ne idem sada u tom pravcu, smatram da je vrlo loše ako vi kao ministar pravde, bez obzira što razumem pozadinu, kažete dok je Republike Srbije bit će i reforme pravosuđa. Znate, imate mnogo uređene demokratske sisteme u svetu koji su imali poslednju reformu pre stotina godina, možda i više, i savršeno dobro funkcionišu. Znači, ono što vi sada najavljujete građanima Srbije je da će se
putanjom puža, naprednjačkog puža, nastaviti reforme i da ćemo otprilike naši unuci dočekati kraj onoga što ste vi, tu je sad problem, najavljivali da ćete odmah da rešite, a davali ste silne rokove građanima Srbije. Moje jedino pitanje je zaista bilo što i vi neki rok ne date. Svi ove vaše kolege su dali. Pa čak i ministarka o kojoj se glasalo iz Bodruma, a koja se zove Kori Udovički i sedi u vašoj vladi. Pa šta? Pa onda njoj to recite ko je za nju glasao iz Bodruma. Inače, u Novom Sadu, i završavam, nije bilo načelnika policije, nije bilo ni u Nišu, ministre, i neću da pričam ko je kriv, ali hoću da kažem da su oni postavljeni i u Nišu, i u Novom Sadu, ali i u Nišu i u Novom Sadu imamo rast krivičnih dela, kao što znate, i apsolutno ništa nije pomoglo, nažalost, jer imamo opštu nesigurnost u društvu. Hvala. Hvala. Reč ima narodni poslanik Nikola Selaković, ministar Nikola Selaković. Zahvaljujem, uvaženi predsedavajući. Ja zaista možda ne znam, možda nisam dobro informisan. Ja ne znam koja je to zemlja u Evropi čije pravosuđe nije reformisano u poslednjih 100 godina. Pominjena je baš Evropa. Dakle, čiji to pravosudni sistem 100 godina nije reformisan? Pa vi imate, recimo, pravosuđe jedne savezne republike Nemačke u kojem je upravo pre nekoliko godina, koje funkcioniše odlično, koje nama je kroz istoriju bilo uvek uzor, koje je primer dobro organizovanog pravosuđa. Recimo, tamo je došlo pre nekoliko godina u pojedinim saveznim državama do ukidanja sudova u gradovima koji su do 15.000 stanovnika. Znači, čak i oni u kojima od inicijalnog akta do izricanja pravnosnažne sudske presude prođe manje od godinu dana, čak i oni nastavljaju da se reformišu. Naravno, neću uzeti za zlo ako budem tumačio termin reforma pravosuđa kao nešto kako ga naši građani tumače. A šta je za građanina pitanje kada će srpsko pravosuđe biti reformisano? Naš građanin, kada ga pitate šta znači reformisano pravosuđe, kaže to je pravosuđe kome verujem. Odnosno, kada broj onih koji mu veruju bude veći od broja onih koji mu ne veruju. A nažalost, dugi niz godina našem pravosuđu veruje izuzetno mali broj procenat građana Srbije. Nikada nećete naići na situaciju da mu veruje 100% građana. Jer ljudi, pogotovo kad se oko nečega spore, obojica misle da su u pravu. I jedan će uvek izaći nezadovoljan iz suda. Retko kad se dešava da će izaći obojica, odnosno oboje zadovoljnih. Ali, kada ste rekli, i to moram da dovršim, tendencija porasta opšte kriminaliteta. Opet mi je krivo što niste malo pre bili ovde kada sam govorio o nečemu što je veoma značajno. Zašto postoji, naročito u onim slučajevima najčešćeg pojavnog oblika svakodnevnog uličnog kriminala, zašto postoji toliki broj povratnika? Pa zato što je važećim zakonikom o krivičnom postupku 2011. godine ukinuta mera obezbeđenja koje se izriče prema okrivljenog, a koju mi juče smo ovde predložili da vratimo. Zašto imate huligana koji odlazi na 10 utakmica za redom i na svakoj se pobije i protiv njega se vodi 10 krivičnih postupaka, a on na slobodi? Pa zato što je ukinuta 2011. ova mera koju smo predložili da vratimo. Pa prema tome, čisto da ponovim još jednom, ako sada imate navijača koji zapali baklju, pa onda zapali i veliki broj sedišta na tribinama, pa se pošamara ili posvađa sa nekim, nasilnički se ponaša, pa
pa bude priveden, pa se podnese krivična prijava protiv njega, pa se podigne optužni akt, pa se pokrene, dakle, sudski krivični postupak. A on čovek na slobodi, pa ode na drugu utakmicu, na petu, pa na desetu i ponavlja na svakoj drugoj, trećoj, četvrtoj, takvo svoje ponašanje. Danas sudija može da mu izrekne meru zabrane pristupa, dakle, ne danas, nego od trenutka kada počinje da se primenjuje ovde predloženi zakon, ako se usvoji, a ja sam uveren da ćemo to ubedljivom većinom usvojiti, bilo da su u pitanju poslanici vlasti ili poslanici opozicije. Sada kada mu izrekne sudija tu meru, a on opet ode negde na utakmicu i pokuša da pravi nerede, i ako ga privedu ili ako ga legitimiše policajac na mestu gde ne sme da bude, zato što je dobio zabranu suda da boravi na tom mestu, on može odmah da ide u pritvor. Kao što smo popravili još jednu stvar, i ne znam da li ste to primetili na poslednjim derbi utakmicama, a to je da nam prekršajne sudije odu na najveće stadione i kako policija privede nekoga, tako može odmah po hitnom postupku da mu sudi i odmah da ga šalje bez odlaganja izvršenja po osnovu žalbe na izdržavanje kazne zatvora. I to je već počelo da daje efekte. A znate, ako je neko do te mere poremećen ili bolestan, da na sred ulice u po bela dana uzme i nekoga ubije, onda to govori o psihičkom stanju te ličnosti. A psihičko stanje te ličnosti može da bude, ali nije nužno posledica funkcionisanja samo suda ili samo tužilaštva ili samo policije. Ono je posledica i filma koju je taj čovek kao dete pogledao na televiziji, pa je bio pun različitih scena, posledica i ponašanja njegove porodice, posledica njegovog boravka u školi i manjak rezultata njegovog obrazovanja i mnogo, mnogo, mnogo čega drugog. Društva u kojem se kreće. Možda ne sa onim efektima toliko velikim koliko smo želeli, ali u akcijama pretresanja, zaplene i hapšenja ljudi koji se bave neovlašćenom proizvodnjom i stavljanjem u promet opojnih droga, napravili smo značajne pomake u odnosu na prethodni period. Kažem, možda ne sa onim efektima, jer imamo velike probleme u funkcionisanju sistema. To je zato što je sistem bio deceniju, možda i više, zapušten. Dakle, u određenim oblastima neki pomaci se već vide. U određenim oblastima oni će biti u neko doglednije vreme vidljivi. Pomenuli ste malo pre nešto, nisam to replicirao, ali evo, u jednoj rečenici. Rekli ste predsednici sudova. Verujem da ste obavešteni da je Visoki savet sudstva predložio kandidate za predsednike sudova Narodnoj skupštini. I ja mislim da je to dobro. Mislim da je to dobro da Srbija posle više od 5 godina dobije svoje predsednike sudova. Jer je VD stanje u sudstvu nešto što radi protiv samog sudstva. Ali takođe verujem da će to doprineti mnogim značajnim merama. Jedna od tih mera jeste program za rešavanje starih predmeta. U pilot projektima koje smo primenjivali u nekim sudovima dao je odlične rezultate. Broj starih predmeta je smanjen i preko 60%. A da pritom novo pridolazeći predmeti, dakle priliv novih predmeta, nisu postajali stari predmeti. A zašto? Zato što su ti sudovi imali dobru organizaciju rada. Zahvaljujem. Pravo na repliku, narodni poslanik Zoran Babić. Ja sam veoma pažljiv kada sam maločas govorio o odgovornosti. Bio sam pažljiv i nisam pomenuo ni jednu političku opciju, nijednu političku stranku, zato što u tom poslu, nažalost, u prošlosti nema nevinih. Kao što smatram da je posao svih nas, bili u vlasti, bili u opoziciji, da radimo na podizanju ugleda Narodne skupštine Republike Srbije. Indikativno je što se kolega našao prozvanim kada sam pominjao glasanje iz Bodruma, prebacujući odgovornost na nekoga drugoga, odgovornost na nekoga na kome ta odgovornost nije, zato što se u tim lošim danima po parlament, lošim danima
u lošem danu za našu državu glasalo gotovo interparlamentarno. Bora Novaković iz Atine, Ned Arnerić iz Soluna, oprostite, Ned Arnerić iz Bodruma. Znamo da su neki ljudi imali i sudski epilog takvog glasanja i više se ne bave politikom, poput gospodina Alena Selimovića, a da su neki, poput tadašnjeg šefa poslaničke grupe, koji je možda i najodgovorniji, imali dalju političku karijeru. Smatram, još jednom ću ponoviti, posao svih nas je da radimo na podizanju ugleda Narodne skupštine, ne zbog nas, već zbog institucije, već zbog države, zbog najvišeg zakonodavnog tela u državi Srbiji. I zbog toga mi uvek zapara uši loša reč, lažna reč i nepreuzimanje odgovornosti. Gospodine Stefanoviću, dobit ćete pravo na repliku, ali vam skrećem pažnju da ste vi u svom izlaganju izazvali replike, tako da vodite računa o tome da ponovo ne izazovete još jedan krug replika, jer će onda morati opet nekom da dam pravo na repliku, s tim da više nećete moći da mu odgovorite. Izvolite. Volim kada vi to kažete na taj način, kao da manje boli. Ali, hoću da kažem, gospodine ministre, nisu samo navijači problem. Jesu veliki problem i juče smo podržali tu odredbu, da ne bude zabune, sećate se, vrlo smo afirmativno o njoj govorili, sa žaljenjem što ranije nije doneta. Meni je malo to zanimljivo, jer zvučite kao ja kad sam bio student pravnog fakulteta, pa kad znam jedno pitanje najbolje, onda onako živo se unesem u njega i pričam o njemu u svakom detalju, nadajući se da nekako ostala dva me neće zakačiti. Naravno, bez rezultata, jer ta dva uvek dođu na red. A što se tiče ovoga, pa znate šta, nisam govorio gospodine koji je govorio malo pre iz Srpske napredne stranke o tome da se prebacuje odgovornost. Nikakvu odgovornost nisam spominjao, niti ko je kriv. Ja sam samo poučio da ne kritikujete gospođu Kori Udovički, koja je vaš ministar u vladi i koja, vidim, stalno kasni na posao, vozi decu, puštate preko vaših tabloida, napadate ženu, a ona lepo tada birana za guvernera, iz Bodruma, kako kažete. Ali ne pitajte nju, ni mene, nego pitajte recimo gospodina Vesića, gospodina Selimovića koji sad radi za vas, celu tu ekipu koja je sada vrlo bliska vašoj stranci. Ne znam zašto sad to nas pitate ovde. Nisam govorio ko je odgovoran. Sudovi to neko tvrđuju. Znači, u tom smislu se slažem. I završavam zaista da nije bilo nikakvih teških reči, niti je bilo ko uvređen ovde. Ja zaista ne znam, vi to, čini mi se malo kao i gospodin Vučić, predsednik vlade, vidite stalno neke bodlje i neprijatelje gde ih nema. Ono, imate aikido sa zamišljenim neprijateljem, protivnikom. Problem je što građani žive sve teže, a nemate ni jedan odgovor, pa šta ćete drugo nego prethodni period, žuti, lopovi i takve slične stvari koje zaista više, čini mi se, nikog ne zanimaju. Ja mislim da smo ovde zaista pokušali argumentovano da pričamo, fokusirali smo se na ono što ne valja, što smatramo da nije dobro, ali smo pohvalili apsolutno sve što je bilo dobro u ovom zakonu. Koleginica Martinović se zove, znate, mislim da je vrlo bila sadržajna rasprava, tako da tu zaista nije bilo nikakvih problema. Vreme, gospodine Stefanović. I na kraju, naravno, i ta mora sva, imate mora koje imaju visok stepen saliniteta, pa se brzo isuše, znate. Imaju onda jedno drugo ime, ali ga ja neću upotrebljavati. Hvala. Zahvaljujem gospodinu Borku Stefanoviću. Ja ne želim da bilo koga, bilo šta u ovoj Narodnoj skupštini boli, da li mnogo ili malo. I jednostavno, to sam rekao da sad ne bismo počeli ponovo jedan krug replika u smislu ko je u čije ime, kad i kako nešto radio. Samo sam, znači, to rekao da bismo što pre mogli da nastavimo sa redovnim radom. Prelazimo na listu prijavljenih učesnika u diskusiji. Reč ima narodni poslanik Neđo Jovanović. Poštovani predsedavajući, poštovani ministre, dame i gospodo narodni poslanici, pa evo, evidentno je da
poslanička grupa Socijalističke partije Srbije ne ćuti, kako nam je to spočitano od predstavnika Demokratske stranke, jer nismo ćutali ni u ovom sazivu, ni u prethodnom sazivu, što je ovo ministarstvu, barem ministarstvu pravde, i te kako dobro poznato, tim pre što smo se zdušno uključili u ispravljanje svega onog što je bilo pogrešno kroz reformu pravosuđa, počevo 2010. godine pa i ranije na ovamo. A podsećanja radi, Socijalistička partija Srbije reformu pravosuđa podrazumeva kao kontinuiran proces. I to proces koji nikad neće da prestane. Jer ma koliko sudovi bili dobri, uvek mogu da budu bolji. I moraju da budu bolji. I na tome će se, barem od poslaničke grupe Socijalističke partije Srbije, istrajavati. I mi ćemo sa našim koalicijnim partnerom, čiju snagu poštujemo i uvažavamo bez obzira na tsunami koji smo izdržali, uvek dosledno poštovati i boriti se za one principe koji su principi i u našem programu. A da se vratimo sada na ono što je tema. Pre svega, danas kad sam kao ovlašćeni predstavnik govorio o predlozima zakona i ukazao na nešto što je ministru na jedan način bilo možda nedovoljno razumljivo s moje strane kada sam govorio o zakonu o pravobranilaštvu, želim sada da vrlo precizno odredim ono što Socijalistička partija Srbije smatra da je potrebno. I to je jedna krajnje dobronamerna sugestija. A ta sugestija se odnosi na verovatno donošenje podzakonskih akata kojima će se bliže urediti način organizovanja i konstituisanja lokalnih pravobranilaštava, pre svega opštinskog i gradskog. Zašto? Jednostavno zbog toga što je u predloženom tekstu zakona, u članu 51, 53 i 61, već definisano da se lokalna pravobranilaštva moraju uskladiti sa ovim predlogom zakona koji će nesumnjivo biti usvojen. Međutim, s druge strane, u ovom istom tekstu zakona stoji koji su to posebni uslovi za izbor pravobranioca i zamenika pravobranioca. I ti uslovi su prilično restriktivno postavljeni sa poprilično visokim zahtevima. Recimo da je to potrebno za državnog pravobranioca, pre svega sa stanovišta radnog iskustva, 10 godina, a 8 godina za zamenika državnog pravobranioca. I to nije sporno i to tako i treba. Zašto? Zato što je za ovakvu funkciju potrebna izuzetno visoka stručna referenca. Jer se radi o jednom izuzetno delikatnom poslu, izuzetno odgovornom poslu, a to je zaštita interesa države Republike Srbije. Ako je to već tako, onda po istom principu se mora to odnositi i na lokalna pravobranilaštva koja sa nimalo manje odgovornosti moraju štititi interese lokalnih samouprava, odnosno lokalnih zajednica. Mišljenja smo da bi u tom smislu podzakonskim aktom trebalo definisati barem te kriterijume, kako se ne bi ostavilo lokalnim samoupravama da imaju široku dispoziciju i da se stvara jedan neujednačen na teritoriji cele Republike Srbije neujednačen princip kako i pod kojim uslovima birati pravobranioce, zamenike pravobranilaca, pravobranilačke pomoćnike i pripravnike. Naravno da će se u tom pravcu Ministarstvo pravde sigurno pozabaviti i nadam se ovakvu dobronamernu sugestiju prihvatiti. Što se tiče odredaba zakona o parničnom postupku, danas smo nekako prešli preko jedne izuzetno dobre izmene, kvalitetne izmene zakona u odnosu na postojeći zakon. Radi se o vanrednom pravnom leku, a to je zahtev za ponavljanje postupka i po prvi put se u pravosuđu pojavljuje ovaj pravni lek i pred Vrhovnim kasacionim sudom. Građani treba da znaju da na ovaj način ostvaruju daleko veći stepen sudske zaštite, daleko veći stepen pravne sigurnosti. Samom činjenicom što i najviša sudska institucija, Vrhovni kasacioni sud, je sada podložen da se kroz odluke koje donosi preispita njegov rad. Kako? Upravo preko zahteva za ponavljanje postupka koji se podnosi preko prvostepenog suda, ali Vrhovni kasacioni sud, ukoliko je izazvao svojom odlukom i postupanjem prilikom donošenja odluke mogućnost podnošenja zahteva, sada svaki građanin Republike Srbije to pravo može da ostvari.
Jedino što mi se čini da bi trebalo možda razmisliti da li u toj situaciji onaj ko je podneo zahtev za ponavljanje postupka, u slučaju da je isti odbačen ili odbijen, ima pravo i na žalbu. Žalbu veću istog suda koji je takvu odluku doneo. I na kraju, ono što je danas kroz celu ovu raspravu provejavalo kao neka vrsta skepse od strane opozicionih stranaka, skepse prema tome kako će i na koji način zaživeti posredovanje, odnosno kako se to ranije zvalo medijacija. Jednostavno tako što će se građani stimulisati da umesto ogromnih troškova koje će snositi na svoj teret u sudskim postupcima, pribegavaju posredovanju sa daleko, daleko manje novčanih sredstava, sa daleko manje izdataka, sa daleko jeftinijim načinom rešavanja sudskih sporova i sudskih pitanja. I u tom pravcu Socijalistička partija Srbije je preko naše koleginice Suzane Spasojević već uložila jedan amandman koji bi mogao da bude predmet i razlog analize i ocene prihvatljivosti, kako bi i one kategorije stanovništva kojima je neophodno potrebno da se oslobode tereta nepotrebnih troškova, bili tog tereta zaista i oslobođeni. U tom pravcu posrednici, odnosno oni koji su dužni da stranke dovode u poziciju dogovora, poštujući njihovu autonomiju volje, da zaista to čine na jedan način koji podrazumeva i posredničku veštinu, a ili visoko stručno znanje i sposobnost. Ja ne sumnjam u to da će upravo preko ovog zakona posrednici imati i te kako veliki stimulans da se time bave, da sudove relaksiraju, oslobode velikog broja predmeta i na taj način pomognu efikasnosti u radu sudova, a građanima omoguće da na najlakši, najjednostavniji i najbrži način dođu kako do pravde, tako i do mirnog rešavanja sporova. Ja vam se zahvaljujem. Hvala. Reč ima narodni poslanik Vladimir Pavićević. Dame i gospodo, poštovani predsedavajući Narodne skupštine, poštovani gospodine Selakoviću, vi ste u odnosu na sve ministre u ovoj vladi Srbije najčešći gost Narodne skupštine. Do sada ste branili nekoliko predloga zakona. To znači da već imamo jedno iskustvo rasprave o predlozima zakona koji su dolazili od vlade Srbije i moje očekivanje bilo da će to već da stvori jednu vrstu predvidljivosti, da kažem. Međutim, vaši nastupi izmiču svakoj vrsti klasifikacije. Najpre ste branili ovde jedan zakon za koji smo mi procenili da je neustavan, glasali smo protiv toga. Potom je vaša koleginica, ministarka Udovički, juče branila jedan predlog zakona koji ste zapravo vi pripremili i mi smo taj predlog zakona ocenili kao veoma dobar i zamolili gospođu Udovički da vam prenese pohvalu i čestitku. Danas raspravljamo ponovo o predlozima zakona, u ovom slučaju pet, za koje ponovo imamo velike primedbe. Ja mislim dosta ozbiljne, značajne primedbe. Dakle, u pitanju su neke strašne amplitude. Ja smatram da za jednog ministra nije dobra ova zona nepredvidljivosti. Za komentar ovih pet predloga zakona pripremio sam četiri tačke. Smatram da sam u te četiri tačke smestio na dobar način jednu snažnu kritiku ovih predloga zakona. Tačka broj 1. Tiče se nečega o čemu je već bilo reči, ali mislim da vaša odbrana te primedbe nije bila odgovarajuća. Odnosi se to na donošenje zakona po hitnom postupku. Nisam saglasan da je usvajanje zakona po hitnom postupku nešto što treba da postane standard, što je legitimno u svakom slučaju, kao što ste vi rekli. Ja smatram da to treba da bude izuzetak. A svi predlozi zakona koje je vlada poslala, a koje ste vi branili ovde, svi su bili usvajani po hitnom postupku. Ja mislim da to nije dobra stvar. Naročito ako pratimo logiku sadržine nekih od tih zakona. Naprimer, stupanje na snagu, na primer predloga zakona o posredovanju u rešavanju sporova, predviđeno je u redovnom roku, a početak primene odlaže se za više od 6 meseci. Pokušali smo da pratimo jednu vrstu logike ovde, da vidimo da li postoje stvarno neki razlozi, da treba da postoje dva različita roka. Međutim, budući da se radi o procesnim, a ne organizacionim zakonima, svaka sugestija
da je potrebno vreme od stupanja na snagu do početka primene, da bi se pripremila primena, po našem shvatanju, nije opravdana. Dakle, smatramo da ovo obrazloženje donošenja zakona po hitnom postupku u slučaju ovih pet predloga zakona ne stoji. Druga tačka, po mom shvatanju, javna rasprava o ovim predlozima zakona gospodine Selakoviću bila je fingirana. Rasprava je postojala na internetu ili, da kažem, na kratkim prigodnim sastancima sa malim brojem ljudi. I tu moram da se vratim na vaš pristup koji ste primenili u pripremi predloga zakona o izmenama i dopunama zakona o nacionalnim savetima nacionalnih manjina. Organizovani su javne rasprave, vi ste učestvovali u njima, dakle ideja je bila strašna da prinesete tome, a u ovom slučaju ovih predloga zakona to je izostalo. Pitam se zašto. Smatram da nije dobro da postoji javna rasprava u uslovima kada je ona fingirana. Treća tačka. Mislimo da ovi predlozi zakona sadrže nedovoljno precizne formulacije ili barem nedovršene. Na primer, predlog zakona o pravobranilaštvu, član 2, kaže u stavu 1, pravobranilaštvo je organ koji obavlja poslove pravne zaštite imovinskih prava i interesa Republike Srbije, autonomne pokrajine, odnosno jedinica lokalne samouprave. Ovakva formulacija na osnovu jezičkog tumačenja znači da pravobranilaštvo preduzima samo pravnu zaštitu navedenih prava i interesa. Dakle, njegova uloga se ograničava na određene postupke, sudske ili upravne, jer tada se ispoljava potreba za pravnom zaštitom. Da je ovakvo tumačenje ispravno, ja mislim da potvrđuje sadržina članova ovog predloga zakona od 11 do 13. Ako se ostane pri ideji da pravobranilaštvo treba da služi samo pravnoj zaštiti, onda je ono preskupa i, ja mislim, neracionalna institucija. Mi smo tu imali neke sugestije koje smo hteli da predložimo, ali po tačkom 4 hoću da vam kažem da ne možemo da glasamo za usvajanje predloga ova 4 zakona, a kada se tiče ovog zakona o pravobranilaštvu, podneli smo 3 amandmana o ovom predlogu i na osnovu vašeg stava o našim amandmanima u danu za glasanje sudićemo o tome da li da glasamo za taj predlog zakona ili ne. A ako se usvoji ovako kako je sada, glasat ćemo protiv. Hvala vam. Zahvaljujem. Reč ima ovlašćen predstavnik predlagača, ministar Nikola Selaković. Izvolite. Zahvaljujem, uvaženi predsedavajući, dame i gospodo narodni poslanici. Osvrnuću se na one tačke koje do sada nisam obrazlagao ili ih nisam obrazlagao na takav način, pritom ne ulazeći u prvu primedbu koja se tiče hitnosti o postupanju. Mislim da sam nekoliko puta o tome govorio, čak i kada moj prethodnik nije bio ovde, govorio sam detaljnije o tome. Ima nekoliko stvari sa kojima ne mogu nikako da budem budem saglasan. Prva stvar, ako tvrdite da su javne rasprave bile fingirane, ja mogu mnogo osnovanije da tvrdim da niste obavešteni. A mogli ste da se obavestite. Kada su u pitanju javne rasprave o celovitim predlozima zakona koji su danas ovde pred vama, dakle o zakonu o pravobranilaštvu i o zakonu o posredovanju u rešavanju sporova, vrlo odgovorno tvrdim da su sprovođene dobro organizovane rasprave u sedištu svakog apelacionog suda, što će reći u Novom Sadu, u Kragujevcu, u Nišu i u Beogradu. Da su na tim javnim raspravama bili prisutni, odnosno bila prisutna većina pozvanih lica, pozvanih ne fizički, pozvanih samo, već i po svojoj profesiji i po svome interesovanju i po svome pozivu profesionalnom, da prisustvuju i uzmu učešće u tim javnim raspravama. Da je takva javna rasprava bila sprovedena po programu održavanja javne rasprave koje je utvrdio Odbor za pravni sistem i državne organe Vlade Republike Srbije, koji je zato i ovlašćen. Da su te javne rasprave trajale minimum 30 dana.
ali očigledno da niste o tome bili dobro obavešteni i da to uopšte nije bilo fingirano. I ako hoćete, hvala vam za komplimente koje ste izrekli za predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o nacionalnim savetima nacionalnih manjina, ali odmah da vam kažem, taj zakon, za razliku od ovih, doživeo je svega dva okrugla stola, a ova su doživljavala i po duplo više, minimum. Što znači da očigledno niste imali tu informaciju i ne zameram vam, ali nemojte onda da kvalifikujete nešto o čemu niste dovoljno znali. Što se tiče zakona o parničnom postupku, recimo, radna grupa koja je formirana još decembra meseca 2012. godine i koja je izradila ove predloge izmene i dopuna, uradila je predloge znatno opširnije, koji su zahvatali korpus od preko 80 članova, ako se ne varam. Zbog opreza da bi tako velike promene odjedno mogle da bez adekvatne primene unesu haos, mi smo ih sveli na krug samo najnužnijih. Ali možete zamisliti od decembra 2012. do sada koliko puta su preispitivani ti članovi, kako od strane članova radne grupe, tako i na samim okruglim stolovima u vidu javnih rasprava. Dakle, ne mogu da podržim to što ste rekli. Kada su u pitanju zakoni koji su juče, o kojima je juče rasprava vođena u načelu, reč je o zakonima koji su doživeli dva kruga javnih rasprava. I nešto još moram da vam kažem na što sam u potpunosti ponosan. Dakle, koja je metodologija u našem radu kada donesimo obimnije izmene ili dopune nekog zakona ili potpuno novi zakon? Radna grupa definiše tekst. Taj tekst se pretoči u nacrt zakona. Nacrt zakona se uputi na javnu raspravu koja traje 30 dana, minimum. Održava se krug javnih rasprava najčešće, kao što rekoh, u Beogradu, Novom Sadu, Nišu i u Kragujevcu. Kada se prođe taj krug javnih rasprava, a nacrt je poslat na mišljenje u Evropsku komisiju, sačekamo mišljenje Evropske komisije. Kada nam ono dođe, mi tekst nacrta uskladimo sa mišljenjem Evropske komisije i najčešće opet sprovedemo dodatnu javnu raspravu. Mislim da ste ovde bili potpuno na tankom ledu, jer ste udarili na onoga koji je od početka vršenja, odnosno obavljanja svoje funkcije, se trudio da u tome pokaže potpunu razliku u odnosu na svoje prethodnike. Kad kažem prethodnike, mislim kolege ministre uopšte, jer najčešće postoji tendencija samo što pre daj zakon u proceduru i usvajaj ga. Dakle, ovi predlozi koji su danas pred vama doživeli su žestoku trijažu, kako teorije, tako i prakse. I mislim da niste u pravu kada pokušavate to da im zamerite. Ja u ovom trenutku mogao sam zaista i na internetu, pre nego što sam uzeo reč, da pogledam kad su tačno održavane te javne rasprave, pa da vam dam podatak. Ili da vam dam usvojeni program i njegovu realizovanost od strane Odbora za pravni sistem i državne organe. Ali ovde zaista niste u pravu kad ste to rekli. I poslednje, bez želje da nešto omalovažim, ali kada ste kritikovali definiciju javnog pravobranilaštva, pa ja ne znam čime treba da se bavi javno pravobranilaštvo, sigurno ne fizičkom zaštitom nekoga. Ono se bavi zaštitom prava, imovinsko-pravnih interesa, odnosno imovinskih prava države, jedinice lokalne samouprave, autonomne pokrajine. Čime drugo da se bavi? Možda ja vas ovde nisam do kraja razumeo, ja vas molim da mi to obrazložite, ali molim vas, budite korektni. Ako vam treba informacija, dostavit ću vam. Možete i vi da se raspitate. Dakle, u sva četiri apelaciona suda održane su javne rasprave i na njima su učestvovali zamenici Republičkog javnog pravobranioca, učestvovali su javni pravobranioci sa lokalnog i pokrajinskog nivoa. Jedna izuzetno široka javna rasprava. Za razliku od, recimo, odmah ću vam dati kontraargument, za razliku
od nacrta zakona o pravobranilaštvu koji sam zatekao kao ministar koji je 27. jula 2012. stupio na funkciju, za koju mi nije poznato uopšte da je sprovođena javna rasprava. To je jedan nacrt zakonskog teksta koji sam ja zatekao, koji se u nekim stvarima, u nekim aspektima bitno razlikuje od ovoga što je ovde predloženo, ali o kojem nije sprovođena nikakva javna rasprava. Ovde, nasuprot tome, i te kako jeste. Pravo na repliku, narodni poslanik Vladimir Pavićević, izvolite. Dame i gospodo, poštovani predsedavajući, gospodine ministre, drago mi je da ste odgovorili vrlo precizno u odnosu na ove primedbe koje ovde postoje. Ja sada ponovo imam da kažem tri stvari koje su mi važne i mislim da sam ipak u pravu. Najpre, smatram da nije primereno da nas dvojicu, pa i mene ovde, stalno podsjećate na to šta su bile greške nekih prethodnih vlasti ili vlasti koja je bila do 2012. godine, pa da onda na osnovu poređenja s tim vlastima sad kažete, ipak je sada bolje nego što je bilo. Mi smo, evo ja sam, kritikovao kada je bilo mesta kritici i sve što se ticalo vlasti, pa i u pravosuđu. I u odnosu na vlast koja je postala do 2012. godine. Smatram da to nije u redu. Druga stvar, smatram takođe da ovde naša funkcija jeste kontrolna. Imamo pravo da vas pitamo, da proverimo. A smatram da nije u redu kada vi narodnim poslanicima kažete sigurno niste bili obavešteni. Smatram da sam relativno dobro obavešten čovek ovde. Interesujem se za predloge zakona. Pokušavam svaki da čitam i obrazloženja. I smatram da ove rasprave koje su postojale nisu bile u velikom broju slučajeva prave javne rasprave, to je meni ličilo na stručne rasprave, zato sam nazvao. U redu su i one, ali prigodne sa malim brojem ljudi. Smatrao sam da treba obezbediti učešće javnosti u najširem smislu. A naravno se tiče nas, narodnih poslanika, koji nismo možda bili obavešteni u nekom trenutku da je već taj predlog zakona ušao u proceduru u prethodnom skupštinskom sazivu. Treća stvar, i time završavam, kada se tiče pravobranilaštva, člana 2, naše mišljenje je bilo da bi se ovim tekstom u članu 2, da bi trebalo da se nadležnosti pravobranilaštva, naročito državnog, prošire na davanje saveta vladi prilikom zaključenja privrednih i drugih građansko-pravnih poslova, substancijalnog prava, na primer, potom na sudelovanje u zaključenju tih poslova, kao i na zastupanje u njima na osnovu ovlašćenja vlade. Onda bi, po mom sudu, postojalo snažno opravdanje za državno pravobranilaštvo tako definisano. Hvala vam mnogo na strpljenju i pažnji. Reč ima ministar u vladi Republike Srbije, gospodin Nikola Selaković. Izvolite. Izuzetno kratko, uvaženi predsedavajući, dame i gospodo narodni poslanici, sa željom da u raspravi u pojedinostima zaista se dotaknemo i ove teme koje ste poslednju pomenuli, još jednom ću da izrazim svoje neslaganje sa onim što ste rekli o javnim raspravama. Da ste vi mene pitali i da ste mi postavili pitanje koliko je javnih rasprava održano, u kom vremenskom periodu, koliko lica je učestvovalo, ja bih vrlo rado vam odgovorio na to. Ali vi ste a priori rekli da su javne rasprave bile fingirane. I automatski ste jednu stvar zakucali kao presuđenu, fingirana javna rasprava. Pa dozvolite, ali i ovo je javna rasprava. Ovo je najšira javna rasprava koju građani Srbije prate. I onaj koga interesuje i onaj koga ne interesuje. Mi pošaljemo javni poziv kada odlazimo u neki grad u Srbiji gde se održava okrugli sto u vidu javne rasprave. Da li mislite da sve, apsolutno sve, zanima koja su rešenja zakona o pravobranilaštvu? Pa zamislite, znate koliko je Narodna skupština donosila i koliko će tek donositi zakona, recimo, iz oblasti nauke. U 90% slučajeva, a bavio sam se naukom, bavite se vi naukom, vrlo dobro znate da to izuzetno uzak krug ljudi u Srbiji interesuje. Ne možete reći, ja i dalje stojim pri tome, možete reći, ali nije korektno. Nije korektno reći, javna rasprava je fingirana. Javna rasprava bi bila fingirana da nije pozvan niko osim kruga podobnih koji će da klimaju glavom, ma nije nikako.
Često se dešavalo, predložimo neko rešenje, ono naiđe na apsolutno neprihvatanje učesnika javne rasprave i korigujemo ga. Zato što nam je cilj da donesemo što je moguće kvalitetniji zakon. I da taj što je moguće kvalitetniji zakon bude i primenjiv i da dugo traje. Dakle, jednostavno nekorektno je reći javna rasprava je bila fingirana, jer nije. Apsolutno nije. Pogledajte koliko je donošeno zakona u Republici Srbiji u dugom, dugom nizu prethodnih godina da nisu doživljavali pravu javnu raspravu. Javna rasprava je i kada neistomišljenik o ovome napiše kolumnu ili članak, kada ukaže kroz jedan dobar, sadržajan tekst sa nečim što se ne slaže u ovom predlogu. I to je javna rasprava. I to su ljudi radili određenim zakonima koje smo predlagali vladi, vlada, skupštini. Ali ovi zakoni koji su pred vama, koji su, mislim, na obimne izmene i dopune ili celovite zakone, u ovom slučaju na prvom mestu četiri zakona, a to su o izvršenju krivičnih sankcija, o izvršenju vanzavodskih sankcija i mera kojima smo juče raspravljali, i u ovom slučaju zakon o pravobranilaštvu i zakon o posredovanju u rešavanju sporova, apsolutno su prošli kroz javne rasprave. U ova dva zakona, kada su u pitanju ova dva zakona, dakle, posredovanje u rešavanju sporova i zakon o pravobranilaštvu, u raspravama je učestvovalo po zakonu preko 300 lica. Ja moram da se uporedim u ovakvim nekim stvarima sa onim što je bilo pre mene. Znate, to bi bilo kao da imate dete kome kažete baš te briga ko ti je otac i majka i baš se briga ko su tvoja deca sutra. Postoji nešto što se zove kontinuitet institucija. Ja se kao čovek koji se nalazi na čelu državne institucije trudim da unapredim njen rad u odnosu na pređašnji rad te institucije. Bez bilo kakve političke pozadine u toj priči. Čisto funkcionalno. Šta je to bolje u radu ministarstva, šta je lošije u radu ministarstva? Šta je bolje u radu vlade, šta je lošije u radu vlade? U radu vlade. U radu ove vlade i u radu ovog ministarstva bolje je to što se ne sprovode fingirane javne rasprave, one su možda nekad sprovođene i postojale, ovde se ne sprovode. I odmah da vam kažem, ne sprovode se, možda bi se sprovodile, ali ja ne želim da se sprovode takve javne rasprave. Jednostavno ne želim, 300 ljudi je pametnije od jednog čoveka. Svi ljudi sve znaju, kaže jedna izreka. Dakle, dajte, konsultuje se što veći broj nas. I ovde, raspitajte se, niste bili poslanik u prethodnom sazivu. Dešavalo se često da u raspravi o pojedinostima, čak i na sednici u plenumu, prihvatim amandman koji predlože kolege iz opozicije, čak i kada ga je odbio nadležni odbor. I to se dešavalo. Snagom argumenata ljudi me razuvere u onaj stav, odnosno uvere u neki drugi stav, i to se prihvati. Ako se uklapa u sistem zakona, to i prođe. Ali mislim, opet kažem, nekorektno je da kažete da su provođene fingirane javne rasprave, jer nisu. Reč ima narodna poslanica Biljana Pantić, a neka se pripremi narodna poslanica Suzana Spasojević. Izvolite. Hvala vam, predsedavajući, gospodine ministre, koleginice i kolege poslanici. Srpska napredna stranka glasaće za ovaj set izmena i dopuna zakona. Ja ću se osvrnuti u svom izlaganju samo na tri izmene koje se nalaze u predlogu zakona o izmenama i dopunama zakona o parničnom postupku. Ne delim zakone na manje važnije i važnije, ali zaista smatram da je zakon o parničnom postupku jedan od najbitnijih zakona koji se bavi zaista procesnim pravom. Izmena člana 193, kojim je postojala obaveza da se podnese predlog za mirno rešenje spora ukoliko se tuži Republika Srbija. Smatram da je dobro da to više nije obaveza, zato što se gubilo vreme
pri podnošenju tužbe u jedno 10 primera, ukoliko se podnese predlog za mirno rešenje spora, možda na jedno je samo nadležno pravobranilaštvo odgovaralo. Znači, čak nisu ni odgovarali, a ne prihvatali predlog za mirno rešenje spora. Konkretno, na primjer, ukoliko treba da se ponese tužba protiv opštine ili grada gde je desilo se delo ujeda psa, na primjer, za naknadu štete, gubi se 60 dana da se uputi predlog za mirno rešenje spora, oni ne odgovore, podnosi se tužba, a sudski postupak bi mogao da se okonča za ta dva meseca, za ti 60 dana, jer dovoljno je dva ročišta da se okonča takav postupak. Takođe, što se tiče odbačaja tužbe koji je noćna mora svakog tužioca, odnosno punomoćnika, smatram da je dobro što je sad uvedeno da postoji ročište na kome će se tužilac izjasniti o tužbi koju je podneo. Posebno mislim da je to dobro ukoliko je tužbu podnelo lice koje nema advokata i ako je, ako je jedan od razloga za odbačaj tužbe ukoliko je tužba nerazumljiva. Jel postoji mogućnost da objasni sudiji zašto je do toga došao da ga sudija uputi da ne dođe ni do odbačaja, jer u većini slučajeva tužilac koji je podneo tužbu sam nema mogućnosti da plati advokata, moraće da plati taksu i na odbačaj tužbe, tako da mislim da je ovo rešenje izuzetno dobro. I treće rešenje koje izuzetno smatram dobro je cenzus za reviziju, o kojoj su već govorile moje kolege, i mislim da je to najbolja izmena konkretno u ovom predlogu zakona, posebno imajući u vidu socijalne prilike građana u Srbiji, da postoji vrlo mali broj sudskih sporova gde je vrednost spora 100.000 evra, odnosno 300.000 evra. I takođe odredba koja se odnosi na to da drugostepeni sud može da preinači presudu. Imali smo znači situaciju da u prvostepenom postupku donese se presuda da se usvoji tužba i tužbeni zahtev, da izjavi žalbu tuženi i da drugostepeni sud, imajući u vidu dobro utvrđeno činjenično stanje, preinači takvu odluku i da donese odluku da odbije tužbu i tužbeni zahtev. I na taj način je tužiocu bilo uskraćeno pravo da izjavi žalbu, nije imao nikakvu mogućnost izjavljivanja pravnog leka. E, na ovaj način moći će i tužilac koji je izgubio spor ili tuženi, zavisi koja je strana u sporu, da izjavi žalbu. Tako da zaista mislim da je cenzus za reviziju jedno od najboljih rešenja u ovim izmenama zakona o izmenama i dopunama zakona o parničnom postupku. Takođe, nadam se da ćemo uskoro, mislim da je ministar i rekao, imati sveobuhvatnije izmene zakona o parničnom postupku i zakona o izvršenju i obezbeđenju, jer normalno je da zakon se usvoji, da počne da se primenjuje i onda da vidimo koje su to pogrešne odredbe, odnosno odredbe koje stvaraju problema u sprovođenju zakona. Hvala vam. Reč ima Suzana Spasojević. Sad je u redu. Zahvaljujem. Poštovana predsedavajuća, ministre, koleginice i kolege poslanici, ja ću se danas u svom izlaganju osvrnuti samo na predlog zakona o posredovanju u rešavanju sporova. Ne zato što mislim da su, kao što je rekla koleginica Biljana, ostali zakoni manje važni, već zato što smatram da je danas najmanje rečeno upravo o ovom zakonu koji je za Srbiju u budućem periodu veoma važan. S obzirom na to da postojeći zakon o medijaciji nije dao očekivane rezultate, potrebno je doneti novi zakon kojim bi se uredila ova oblast kako bi građani imali mogućnost da na jedan miran način sporazumom i dogovorom reše svoje sporove. Posredovanje zbog svoje važnosti zaslužuje drugu šansu, jer i građani zaslužuju šansu da poštuju zakon, da dostupnost pravdi bude i brža i lakša i jeftinija, da se, što je najbitnije, rastereti pravosuđe. Jer podseća vas, rasterećivanje pravosuđa povećanjem broja predmeta koji se rešavaju mirnim putem i rešavanje zaostalih predmeta su jedan od prioriteta nove strategije o reformi
pravosuđa. U Srbiji je pravosuđe, to svi dobro znamo, zatrpano nerešenim predmetima. Privreda je usporena u napredovanju zbog nerešenih sudskih sporova, tako da predlog ovog zakona svakako možemo definisati kao zakon koji će doprineti efikasnosti pravosuđa, suđenju u razumnom roku i smanjenju broja predmeta. A sa druge strane, veoma bitan, pozitivan efekat ovog predloga zakona je podsticaj privredi, jer će stranke moći u najkraćem mogućem roku da nađu način da zaključe sporazum, mirnim putem reše svoje sporove i zaključe sporazum koji će prema predlogu ovog zakona imati snagu izvršne isprave, što u stvari jeste najveća novina ovog zakona. Takođe, novina ovog zakona je i ta da će Ministarstvo pravde i državne uprave biti organ koji će određivati visinu tarife za naknadu posrednika. A s obzirom na to da znamo da je jedna od najvećih primedbi onih koji su koristili usluge dosadašnjih medijatora, a sada posrednika, upravo je bila visina naknade, očekujem da će ministarstvo uzeti u obzir trenutnu i ekonomsku i finansijsku situaciju naših građana i te tarife, barem u početku, biti manje, a ukoliko želimo da ovaj alternativni oblik rešavanja sporova zaživi u Srbiji, jer znamo kakva su iskustva u zemljama koja su već unazad nekoliko godina ili decenija počela da primenjuju čak i obaveznu medijaciju pre sudskog postupka. Imamo primer Amerike u kojoj se 90% slučajeva rešava mirnim putem. Inače, da nije tako, pravni sistem u Americi bi doživeo kolaps, ili, na primer, Velika Britanija u kojoj se 65% slučajeva rešava mirnim putem, ili Kanada, koja je obaveznu medijaciju uvela još 1993. godine, a u kojoj je do tada bila slična situacija kao kod nas. Bio je veliki broj nerešenih predmeta, a sada čak i 95% sporova se reši upravo medijacijom, odnosno mirnim putem. Takođe, iskustva ovih zemalja nam govore da posredovanje, odnosno mirno rešavanje sporova da bi ostvarilo svoju svrhu, treba da bude jedan jednostavan, brz, efikasan i jeftin način rešavanja sporova u svim oblastima, mada je pretpostavka da će se najviše koristiti u oblasti imovinskih, porodičnih, radnih ili privrednih sporova. Jedna od zamerki na još uvek važeći zakon o medijaciji koji su izneli građani ili korisnici ovih usluga ili potencijalni korisnici, bilo je i pitanje ko može da bude posrednik i na koji način i da li Srbija raspolaže dovoljno stručnim osobljem za obavljanje ove delatnosti. Ovaj predlog zakona koji je danas pred nama jasno definiše i uslove i način na koji jedno fizičko lice može da bude posrednik. Predviđena je visoka stručna sprema, da je državljanin Republike Srbije poslovno sposoban, da ima licencu, da je upisan u registar posrednika, može da bude pravnik, može da bude i sudija, ali da se tim poslom bavi nakon radnog vremena. Propisivanje visoke školske spreme, obaveza da posrednik mora da se pridržava etičkog kodeksa, da se formira komisija koja će ocenjivati rad i u slučaju neprofesionalnog rada oduzimati licencu, sigurno će uticati i na to da se posao posrednika obavlja na jednom višem, kvalitetnijem nivou, kao i da građani imaju veće poverenje nego što su to imali do sada na ovakav način rešavanja sporova. Posrednici nisu ni izaslanici, ni psiholozi, ni detektivi. Posrednici u rešavanju sporova imaju obavezu da
olakšaju komunikaciju između korisnika i postignu poravnanje kroz pregovaranje. Najbolje posredovanje je posredovanje koje štiti i sadržaj i zajednicu. Što je svojevremeno rekao Kofi Anan, da bi bili dobar medijator, morate da umete dobro da slušate, morate da slušate ne samo ono što je rečeno, nego i ono što nije, što je često mnogo važnije od onoga što izgovore. U članu 13 predloga ovog zakona, koji se odnosi na načelo poverljivosti, plašim se da je ovakvim rešenjem moguća zloupotreba, jer iskustva iz nekih drugih zemalja koje su ranije uvele obavezu mirnog posredovanja u mirnom rešavanju sporova dokazuju da stranke koje možda u suštini i nemaju nameru da mirnim putem postignu dogovor mogu da zloupotrebe ovakav način rešavanja sporova kao sredstvo da se spreči razmatranje onih činjenica koje za njih u sudskom postupku mogu da budu loše. Mogući izlaz iz ovakve situacije je da se iz poverljivosti isključe one činjenice koje su strankama bile poznate pre posredovanja. Takođe, u članu 29 koji se odnosi na troškove posredovanja, to je rekao i moj kolega Neđo Jovanović, možda je potrebno dodati stav koji se odnosi na to da strane koje koriste usluge posredovanja, koje su u režimu socijalne zaštite, imaju mogućnost da ne plate troškove. Poslanička grupa je povodom ovoga podnela i amandman. U suštini, najbitnije je da ovaj zakon doprinese da i građani, i privreda, i sudije prihvate posredovanje kao nešto što je alternativa sudskom postupku i da se taj alternativni način rešavanja sporova što više afirmiše, jer nažalost u Srbiji se, od kad je usvojen zakon o medijaciji, veoma malo primenjivao ovaj zakon, a u svetu više od 70% slučajeva se rešava upravo na ovakav način. Znamo da se to ne može postići ni brzo, ni preko noći, ali zato je bitno da se prevaziđu svi problemi u pogledu informisanosti građana o prednostima rešavanja sporova mirnim putem. Posredovanje, odnosno rešavanje sporova mirnim putem, jeste moćan mehanizam za promovisanje tolerantnog, kulturnog i mirnog rešavanja sporova. Poslanička grupa će u danu za glasanje podržati i ovaj i sve ostale predloge zakona. Hvala. Reč ima Vladimir Orlić. Gospođo predsednice, gospodine ministre, dame i gospodo narodni poslanici, moje poštovanje i dobar dan svima. Prvi put govorim u ovom časnom domu, dolazim iz Beograda sa opštine Čukarica i želeo bih ovom prilikom da, ali zaista strogo u najkraćem, podvučem, još jednom istaknem sve dobre strane predloženih rešenja zbog kojih smatram da čitav set zakona o kojima danas raspravljamo zaslužuje da bude usvojen. U predlogu zakona o izmenama zakona o izvršenju i obezbeđenju predlažu se mere koje vode usklađivanju sa situacijom koja je realno prisutna u praksi, na terenu, što je nesporno dobro za svaki zakon. U predlogu zakona o pravobranilaštvu otklanjaju se svi oni praktični nedostaci koji su bili prisutni u prethodnom zakonu koji je regulisao ovu oblast, ali takođe značajno unapređuje zaštita prava i interesa kako Republike, tako i jedinica lokalne samouprave. U predlogu zakona o posredovanju u rešavanju sporova vrši se usklađivanje sa međunarodnim standardima, čime se unosi novi značajan kvalitet. Tačno je, uvodi se i novi termin posredovanje umesto termina medijacije, međutim smatram da je uvođenje termina koji u najboljem duhu srpskog jezika isključivo stvar za pohvalu. I ne stoje zamerke da je to jedina promena, jer se između ostalog uvodi i kontrola kvaliteta obavljenog posla, što je takođe značajno. U predlogu zakona o izmenama i dopunama zakona o parničnom postupku
Predlažu se mere koje rezultuju povećanjem efikasnosti kako postupka, tako i daljim usvajanjem međunarodnih standarda, dakle ponovo uspostavljanjem novog kvaliteta, ali i usklađivanjem sa Ustavom, čime se otklanjaju bitni nedostaci iz prethodnog rešenja. Najzad u predlogu zakona o izmenama i dopunama zakona o vanparničnom postupku, uz usaglašavanje sa Ustavom, sa mnogim drugim zakonima, ali sa usvojenim standardima, odnosno konvencijama, predložene mere vode i ka povećanju efikasnosti i skraćenju zakonskih rokova. Sve u svemu uzev, sa predloženim merama koje razmatramo danas, dobijamo tri nova kvaliteta. Poštujemo najbolje moguće domaće i međunarodne standarde pod jedan. Pod dva, usvajamo pouke iz prakse i pod tri, postižemo veću efikasnost, unapređujemo rad važnih organa koji se bave ozbiljnim poslovima. Sve to, naravno, bez ikakvih dodatnih troškova, tako da kada se podvuče crta, stvar je jasna, kolokvijalno rečeno, jasna kao dan. Nema potrebe da trošim vaše vreme dodatno sa novim objašnjenjima. Sve do sad prikazano daje dobar razlog da vam preporučim da u danu za glasanje prihvatimo sve navedene zakone. Hvala. Reč ima Dragana Barišić. Uvažena predsednice, poštovani ministre, dame i gospodo, narodne poslanice i poslanici, ja mislim da je suvišno govoriti o hitnosti i neophodnosti usvajanja predloženih zakona o izmenama i dopunama, ali bih se osvrnula na zakon o vanparničnom postupku, tačnije o predlogu zakona o vanparničnom postupku. Obzirom na to da je zakon usvojen i da se koristi i primenjuje još daleke 83. godine, suvišno je govoriti o neophodnosti, obzirom da se otad sistem promenio, da su pretrpljene korenite izmene posle raspada nekadašnje državne zajednice, neophodno je da se ovaj zakon usaglasi sa važećim Ustavom Republike Srbije i sa pojedinim rešenjima iz drugih važećih zakona. Zakona o zdravstvenoj zaštiti, porodičnog zakona, zakona o parničnom postupku, zakona o zaštiti osoba sa mentalnim smetnjama, kao i to da se tom prilikom izvrši terminološka usklađenost zakona o vanparničnom postupku sa ovim zakonima, ali i ratifikovanim konvencijama. S obzirom da sam po profesiji lekar, specijalista psihijatrije, posebnu pažnju obratila bih na članove zakona 31 do 44 o vanparničnom postupku, u kome su regulisani posebni vanparnični postupci za uređenje ličnih stanja. Izvršene su određene izmene u postupku za lišenje poslovne sposobnosti. Pitanje poslovne sposobnosti ima veliki značaj sa aspekta poštovanja ljudskih prava i sveukupno društvenog položaja osoba prema kojima se vodi postupak. Ovaj takozvani socijalni model pristupa osoba sa invaliditetom koji uvažava sve posebnosti jedne osobe i posmatra je ne isključivo kroz invaliditet, promoviše uklanjanje barijera kako bi osobe sa invaliditetom mogle da ostvaruju sva prava ravnopravno sa ostalim članovima društva. Cilj izmena ovog zakona je da se modifikuju pravila postupka lišavanja poslovne sposobnosti i to tako da lice koje se potpuno ili delimično lišava poslovne sposobnosti može se u postupku izjašnjavati iznoseći svoje sopstveno mišljenje u skladu sa svojim očuvanim mentalnim kapacitetom, da se u postupku poštuje dostojanstvo, privatnost i prava lica prema kome se vodi postupak, da se u postupku uzima u obzir da postoje različiti stepeni nesposobnosti koja se vremenom može i menjati, da se predviđa postupak za preispitivanje stepena lišene poslovne sposobnosti i postupak za vraćanje poslovne sposobnosti pre nego što istekne vreme proveravanja ako se utvrdi da više ne postoje razlozi zbog kojih je lice lišeno poslovne sposobnosti. Uvođenjem periodičnog preispitivanja sudske odluke, zakon je u saglasnosti i sa preporukom Komiteta ministara Saveta Evrope koja predviđa da ograničenje treba da bude vremenski ograničeno uz periodično preispitivanje. Sve ovo doprinosi boljoj zaštiti interesa ovih lica, ali i kontroli organa starateljstva. Smatram da je veoma važno da prihvatimo predložene izmene i dopune zakona o vanparničnom postupku
jer bi to omogućilo bolji tretman i zaštitu ovih lica. U danu za glasanje podržat ću ovaj predlog vlade, što predlažem i ostalim poslanicima. Hvala. Reč ima Ninoslav Girić, neka se pripremi Milanka Jevtović-Vukočić. Zahvaljujem. Poštovana predsednice, poštovani ministre, koleginice i kolege narodni poslanici, pred nama je set pravosudnih zakona. Ja nisam iz pravne struke, ali ću dati kratak komentar na zakon o parničnom postupku. Svesni smo činjenice da su sudovi u Srbiji zatrpani brojnim predmetima, te da se neretko trajanje pojedinih parnica prolongira godinama pa i decenijama, a postoje i slučajevi u kojima se parnice prenose sa generacije na generaciju bez naznake kada bi mogle biti okončane. Nesporno je takođe da naš narod i tekako voli da se sudi i parniči i da mu je milije da godinama gubi vreme i troši novac na sudu, nego da dogovorom rešava postojeće probleme. Sve ovo, ali i mnogo toga što nije pomenuto, dovelo je do situacije u kojoj se danas nalazimo, a to je da su sudije zatrpane brojnim predmetima, zapravo sudija pojedinac je zadužen za više stotina predmeta, da postoji veliki broj nerešenih predmeta iz pretprošle, a naročito prošle decenije, da parnični postupci traju toliko dugo da troškovi postupka vrlo često premašuju iznos osnovnog potraživanja, da se tokom trajanja postupka više puta menjaju veća ili sudije pojedinci, pa postupak i posle više godina počinje iznova, što dalje izvedeno do krajnjih konsekvenci znači da pri postojanju ovakvog pravosuđa, opterećenog brojnim nasleđenim nedostacima, građani se za zaštitu svojih prava sve češće obraćaju ili Vrhovnom i Ustavnom sudu, ili pravdu traže u Strasburu. Upravo praksa Ustavnog suda pokazuje da je tokom 2012. godine, a vi ćete mi ispraviti ako nemam dobre podatke, doneto 2587 odluka, od kojih je u 2112 predmeta utvrđena povreda Ustavom zajamčenih prava, gde dominira povreda prava na suđenje u razumnom roku. A o broju predstavki upućenih u Strasbur ne treba ni diskutovati, jer premašuju sva normalna očekivanja. Imajući u vidu sve napred navedeno, novi predlog zakona ima za cilj da pored očuvanja stečenih standarda, koji su se pokazali ispravnim, izvrši unapređenje onih delova postojećeg zakonodavstva koji su se u praksi pokazali kao nedovoljno efikasni. Ciljevi koje novi zakon treba da postigne se upravo ogledaju u potrebi da se unapredi rad sudova, i to ne na bilo koji način, već kroz proces bržeg rešavanja sporova, i to kako onih koji se iniciraju sada, tako i brojnih zaostalih predmeta iz prethodnog perioda. Nova tehnička rešenja koja predviđa ovaj predlog zakona upravo u dovoljnoj meri ograničavaju mogućnosti zloupotrebe procesnih ovlašćenja parničnih stranaka i kroz vremenski okvir trasiraju put za okončanje parničnog postupka u razumnom roku. Međutim, neće samo primena zakona rešiti, odnosno ovog novog zakona rešiti sve probleme vezane za naše pravosuđe. Paralelno sa primenom novih zakonskih rešenja, neophodna je i permanentna edukacija sudija i sudijskih pomoćnika, ali i donošenje novih zakona u drugim oblastima koji će umanjiti, a ne povećati potrebu za parničenje. Kada to kažem, mislim na brojne imovinske sporove, koji uopšte ne bi postojali kada bi građani blagovremeno izvršili upis prava svojine prilikom sticanja imovine nasleđem, zaključenjem ugovora o kupoprodaji ili poklonu, doživotnom izdržavanju i sl. Znači, ukoliko želimo da izbegnemo situaciju da svaki treći parničar u Srbiji po pravdu ide u Strasbur, neophodno je da se osim procesnog zakonodavstva uredi i materijalno pravo, jer nije i ne može nam biti cilj da parnice kratko traju, već da se u što većem obimu izbegne njihov nastanak. I na kraju, gospodine ministre, prihvatamo vaš poziv i u danu za glasanje Srpska napredna stranka će glasati za ovaj set pravosudnih zakona. Zahvaljujem. Reč ima Milanka Jevtović-Vukojčić. Poštovana predsednice Skupštine, uvaženi ministre, kolege poslanici i poslanice.
Najpre u svom izlaganju, poštovani gospodine ministre, ja moram da vam čestitam na vašoj odgovornosti i hrabrosti da učinite sve kako biste unapredili pravni poredak države Srbije, kako biste unapredili pravnu sigurnost građana Srbije i kako biste unapredili rad pravosudnih institucija. Ovo nije naravno obična fraza, već tokom svog izlaganja biće vam sasvim jasno koji su to razlozi i zašto sam u početnom delu izlaganja upravo ovo navela. Ja ću se fokusirati na zakon o izmenama i dopunama zakona o vanparničnom postupku i to na deo zakona koji se tiče lišenja poslovne sposobnosti i vraćanja poslovne sposobnosti, odnosno na deo zakona koji se tiče zaštite najranjivijih društvenih grupa, a to su uglavnom osobe koje u jednom periodu svog života imaju nekih mentalnih ili zdravstvenih poteškoća i takođe, sem ovih osoba, i na zaštitu dece kada su u pitanju postupci produženja roditeljskog prava. Naime, ovaj zakon donet je pre 3 decenije. Od tada do danas nikakve izmene u ovom delu zakona nisu menjane, a život je tekao i realnost je danas sasvim drugačija. Šta je ono što posebno želim da istaknem? Želim da istaknem da je pitanje poslovne sposobnosti jedno od osnovnih ljudskih prava garantovanih Ustavom. Takođe želim da istaknem da su ove izmene i dopune zakona usaglašeni sa preporukama Komiteta Saveta Evrope, ali svakako i sa realnim životom. Šta to znači? Osobe sa invaliditetom jesu osobe koje o sebi mogu samostalno da se staraju. Ako se primeni socijalni pristup, to znači da u svakodnevnom životu osobe sa invaliditetom nalaze na niz poteškoća koje samostalno ne mogu da razreše. Ali, polazeći od ovog socijalnog koncepta, država je ta koja mora da obezbedi podršku i pomoć ovim osobama kako bi oni u ostvarivanju svojih prava imali potpuno ravnopravan položaj sa drugim građanima. Što se tiče izmena ovih zakonskih odredbi, najpre bi pošlo od toga da kada je u pitanju lišenje poslovne sposobnosti, postupak može pokrenuti po službenoj dužnosti sud, ali naravno postupak može pokrenuti i organ starateljstva, može pokrenuti supružnik, može pokrenuti vanbračni partner, može pokrenuti dete i roditelj lica protiv koga se vodi postupak. Takođe, među lica koja mogu biti ovlašćeni za pokretanje ovog postupka su i sva druga lica koja žive u zajedničkom domaćinstvu sa licem prema kome se vodi postupak, a to mogu da budu deda, baba, unuci itd. Ono što takođe želim posebno da istaknem, to je obaveza suda da uvaži mišljenje lica prema kome se vodi postupak za lišenje poslovne sposobnosti, naravno u meri u kojoj je očuvano njegovo mentalno zdravlje. Za razliku od prethodnog zakona koji je regulisao da sud može po pravilu i u zdravstvenoj ustanovi da uzme mišljenje od lica prema kome se vodi taj postupak, ova odredba zakona nalaže da sud mora da ode i u zdravstvenu ustanovu i tamo održi ročište kako bi uzeo mišljenje od lica prema kome se vodi ovaj postupak. Takođe, zakon je jako jasan kada je u pitanju delimično lišenje poslovne sposobnosti. Naime, zakon nalaže sudu da u postupcima delimičnog lišenja poslovne sposobnosti, a na osnovu nalaza veštaka, odnosno lekara, tačno odredi krug i deo poslova koje je to lice delimično lišeno
delimično lišeno poslovne sposobnosti može da obavlja. Takođe, ovim postupkom data je i mogućnost suda da licu protiv koga se vodi, prema kome se vodi postupak za lišenje poslovne sposobnosti, a na predlog lekara može odrediti meru upućivanja u zdravstvenu ustanovu, ali ne duže od 30 dana, kako bi se utvrdilo njegovo mentalno zdravlje. Ono što je poseban kvalitet ovog zakona jeste da lice, bez obzira na stepen mentalnog zdravlja, može da uloži žalbu. Ovi postupci su naročito hitni, žalba se ulaže u roku od 8 dana, a drugostepeni organ, sud po žalbi, mora da odluči u roku takođe od 8 dana. Ko je sve uključen, šta je ono što se ovim zakonom želi da modifikuje? To je prvo, uvažavanje mišljenja lica, a prema njegovim mentalnim kapacitetima, prema kome se postupak vodi. Znači, uvažavanje mišljenja lica prema kome se vodi postupak za lišenje poslovne sposobnosti. Druga bitna novina je ta što je postupak lišenja poslovne sposobnosti vremenski ograničen na 3 godine. Ona, žalost, do sada nije bio ograničen. Kako je to u praksi izgledalo, navešću vam neke primere. To je, nažalost, u praksi izgledalo tako da su lica lišena poslovne sposobnosti, potpuno lišena poslovne sposobnosti, najčešće bila socijalno izolovana, da ne upotrebim neki drugi i teži izraz, i najčešće trajno završavala u ustanovama socijalne zaštite ili zdravstvenim ustanovama. Sada je ovim predlogom zakona predviđeno da sud mora da odredi rok od 3 godine u kome mora da se preispita da li su i dalje opravdani razlozi koji su doveli do lišenja poslovne sposobnosti. U ovom postupku, sem po službenoj dužnosti, sud u skladu sa porodičnim zakonom i te kako sarađuje sa organom starateljstva, jer je u članu 136 u delu nadležnosti koje su prenete organu starateljstva prenete i nadležnost starateljske zaštite. Znači, organ starateljstva jeste taj koji sprovodi starateljsku zaštitu nad licima koja su potpuno ili delimično lišena poslovne sposobnosti i koji u svakom momentu u postupku preispitivanja može sudu dostaviti valjano i celishodno mišljenje, valjano mišljenje da li je postupak i dalje celishodan ili ne. Naravno, neću sada govoriti da postupak za lišenje poslovne sposobnosti se preispituje, kakva rešenja mogu biti, da može biti vraćena poslovna sposobnost, da može biti licu kome je potpuno oduzeta poslovna sposobnost, a zbog poboljšanja mentalnog zdravlja da bude delimično lišen poslovne sposobnosti i tako dalje. Reći ću samo još nekoliko rečenica o još jednom vrlo važnom postupku, a to je postupak produženja roditeljskog prava. Postupci lišenja poslovne sposobnosti, vratit ću se momenat na to, odnosi se na lica koja su punoletna, znači lica koja su starija od 18 godina. Postupci produženja roditeljskog prava pokreću se najranije 6 meseci od sticanja prava na punoletstvo i može da ih pokrene roditelj, može da pokrene staratelj, može da pokrene organ starateljstva. U ovom postupku sud je dužan, bez obzira koji je pokrenuo postupak, da sasluša dete, da sasluša roditelja, da sasluša zakonskog zastupnika i da pribavi mišljenje organa starateljstva, odnosno Centra za socijalni rad, o celishodnosti primene instituta produženog roditeljskog prava.
Srpska napredna stranka, naravno, kada je u pitanju unapređenje pravnog poretka zemlje i pravna zaštita njenih građana, nema dilemu i u danu za glasanje podržat će sve ove zakone, a ovaj zakon posebno, jer se radi u stvari o zaštiti osnovnih ljudskih prava koja, nažalost, punih 30 godina nisu adekvatno rešavani. Hvala. Reč ima Marko Atlagić. Poštovana predsednice, poštovani gospodine ministre, poštovane dame i gospodo narodni poslanici, ja sam mislio da ću odustati od svoje diskusije iz razloga što gospode iz opozicije nema nitko osim jednog gospodina poslanika. A pošto sam poznat kao profesor koji drži predavanje, pa makar došao i jedan student iz poštovanja prema kolegi i iz poštovanja prema građanima Srbije, ipak ću nastaviti svoje izlaganje. Donošenje seta ovih zakona ima svoje uporište, pored ostalog, i u ekspozeu premijera Vlade Republike Srbije, gospodina Aleksandra Vučića, gdje na strani 24 ekspozea je navedeno, pored ostalog, da je zadatak reforme sudstva jedan od bitnih stubova privrede, državne uprave i stvaranje sigurnog ambijenta za ulaganja, zatim vraćanje povjerenja građana Republike Srbije i privrede u sudski sistem, što će sigurno se desiti u mandatu, gospodine ministre, ove vlade. Tako je. Gospodine ministre, ovo je vaš, ne više 34. nek 35. dolazak u ovaj visoki dom za 2 godine, što govori o vama kao ministru koji poštuje ovaj visoki dom i građane Srbije, a moram da kažem da je to više od polovinu puta svih bivših ministara u bivšoj vladi. Ja ću nekoliko rečenice da kažem o zakonu o pravobranilaštvu. Pravobranilaštvo kao organ kojem je povjerena zaštita prava određenih javnopravnih subjekata, a pre svega države u civilizovanim i dobro uređenim zemljama, organizovano je kao jedan državni organ koji zastupa državu i sve njene organe u svim privatno-pravnim odnosima, a sve u cilju jedinstvene zaštite državne imovine i drugim imovinsko-pravnih interesa države. U prvim godinama komunističke vlasti FNRJ 45. godine ukinuo je državno pravobranilaštvo koje je u državi Srbiji i Jugoslaviji postojalo tada više od 100 godina da bi ovlašćenje za zastupanje države i njenih organa bilo preneto na sve državne organe, odnosno bilo je određeno da svaki državni organ sam za sebe zastupa u postupcima pred sudom i drugim nadležnim organima. To je dovelo do pravnog haosa koja je trajalo, da tako kažemo, sve do danas, a ne, kako reče gospodin iz opozicije, da ovi zakoni dovode do pravnog haosa. Kad smo već kod pravnog haosa, dozvolite jednu rečenicu da kažem da je pravosudni sistem pre dolaska vaš na čelo ovog ministarstva da se ljuljao kao zgrada ravna padu, sklona padu, i da kažem da je prethodna vlast izabrala mrtvog sudiju za sudiju, što se nije desilo u istoriji čovečanstva i istoriji sudstva. Tako je. To je dovelo, kako rekao, do pravnog haosa. Međutim, već 1955. godine ponovo je narušeno jedinstvo nadležnosti i zastupanja države kroz formiranje posebnog vojnog pravobranilaštva koje je postojalo sve vreme postojanja Jugoslavije, odnosno ukinuto je tek 2003. godine. Formiranjem posebnog vojnog pravobranilaštva, zaštita države i imovine koja je poverena na korištenje Ministarstvu odbrane i vojsci, onemogućena je puna civilna kontrola raspolaganja tom imovinom, odnosno onemogućena je jednaka pravna zaštita tog dijela državne imovine. Poštovane dame i gospodo, za razliku od ovog jugoslavenskog primjera na jedinstvene organizacije pravobranilaštva, u dobro uređenim državama jedno pravobranilaštvo zastupa imovinsko-pravne odnose države pred sudom i drugim nadležnim organima,
pa čak i kada te države imaju posebno vojno pravosuđe, gde jedno državno pravobranilaštvo zastupa državu i sve njene organe, uključujući i Ministarstvo odbrane i vojsku. Termin pravobranilaštvo vezan je za pravnu tradiciju Republike Srbije i bivše Jugoslavije. Pravobranilaštvo postoje i u drugim državama, odnosno u drugim pravnim tradicijama, ali se nadležnosti i organizacija organa koji vrše pravobranilačku funkciju bitno razlikuju od države do države. Raspadom Socijalističke Federativne Republike Jugoslavije, neke od novo formiranih samostalnih danas država napustile su postojuću tradiciju organizovanja pravobranilaštva kao organa koji zastupaju državu i lokalne samouprave u imovinsko-pravnim stvarima. Tako je Republika Crna Gora još 1992. godine poslove pravobranilaštva ustupila državnom tužilaštvu, dok je Republika Hrvatska ovo učinila 2000. godine. Pravobranilaštva kao organe koji zastupaju državu i lokalne samouprave zadržala je i Republika Srbija, u kojoj postoji Republičko javno pravobranilaštvo, Pokrajinsko javno pravobranilaštvo Vojvodine, gradska i opštinska javna pravobranilaštva. Republika Makedonija i Republika Slovenija i Bosna i Hercegovina, kao i njeni entiteti Republika Srpska i Federacija Bosne i Hercegovine, također su zadržali instituciju pravobranilaštva. U međuvremenu, 2009. godine u Crnoj Gori, obnovljena je posebna institucija za vršenje pravobranilačke funkcije pod nazivom Zaštitnik imovinsko-pravnih interesa Crne Gore, čiji položaj i uređenje u mnogome podsjećaju na uređenje državnog pravobranitelja Kneževine Srbije iz 19. veka. U svim bivšim jugoslavenskim republikama postoji samo po jedan državni organ koji vrši funkciju državnog pravobranilaštva. U nekim bivšim jugoslavenskim republikama, kao na primjer u Hrvatskoj Republici Makedoniji, naziv pravobranilaštvo dodijeljen je organima sa bitno drugačijom ulogom i nadležnostima. Naime, u ovim državama pravobranilaštva su organi koji vrše funkciju zaštitnika građana, i to pučki pravobranitelj, da prevedem sa hrvatskog na srpski, narodni pravobranitelj u Hrvatskoj i narodni pravobranitelj u Makedoniji. Danas ova materija zakona uređena je zakonom o javnom pravobranilaštvu iz 1991. godine. To je zakon, taj zakon ima određenih slabosti o kojim ste vi, gospodine ministre, govorili u detaljno, a ja ću navesti nekoliko odredaba koje nisu dobro urađene. Važeći zakon nije odredio pojam pravobranilaštva. Drugo, važeći zakon nije odredio osnovna načela na kojima bi se trebalo zasnivati rad pravobranilaštva, iako je opozicija danas prigovarala da upravo ovaj zakon to ne radi, ali čini mi se da nisu pročitali ovaj zakon, upravo on to radi. Nije jasno odredio na koji način treba izvršiti organizaciju i uređenje pravobranilaštva i, kako ste rekli, sam naziv pravobranilaštva nije adekvatno jasno određen dodavanjem riječi javno u nazivu, imajući u vidu da zaštita javnog interesa nije primarna funkcija pravobranilaštva, koja primarno štiti interes pravnih lica koje zastupa prvom redu države, autonomne pokrajine ili opštine. I dalje, da ne nabrajam, i tako dalje. Od 1991. godine pa do danas prošlo je, kako vidite, mnogo vremena, došlo je do određenih značajnih promjena i na mnogim poljima društvenog života, pa i na polju ustavnog uređenja i organizacije državne vlasti, financiranja javnih potreba, a posebno u uređenju svojinskih prava i odnosa. Zato je bilo nužno donošenje ovog zakona. Dozvolite na kraju da kažem šta se postiže donošenjem ovog zakona, a to u prvom redu tri stvari. Prvo, da se sve nabrojene nepreciznosti koje ste danas i vi nabrojili, a i od kojih sam ja nekoliko nabrojio, da se preciznije urede na adekvatan način. Drugo, stvaraju se uslovi za najuspješniju zaštitu imovinskih prava i interesa Republike Srbije, autonomne pokrajine i jedinice lokalnih samouprava. I treće, ovim zakonom se na jedinstven način i trajno rješava pitanje načina ostvarivanja pravobranilačke funkcije.
Isto tako i ostala četiri zakona iz ovog seta zakona su kvalitetno i na sveobuhvatan način rešena. Napominjem da su svi ovi zakoni, kako ste i vi naglasili, usklađeni sa propisima Evropske unije i dobrom pravnom teorijom i praksom srpske pravne nauke, vodeći računa o specifičnostima. I na kraju, dozvolite da pozovem sve poslanike u prvom redu i iz opozicionih redova da daju svoj glas, pa makar i ovaj jedan narodni poslanik koji je večeras među nama, za ove zakone i tako pridonesu u modernizaciji Srbije. Hvala. Reč ima Slobodan Gozdenović, narodni poslanik. Hvala. Poštovani gospodine ministre, poštovani predsedavajući, kolege i koleginice narodni poslanici. Nisam pravnik po struci, lekar sam, specijalista ginekologije, ali sam pažljivo pratio izlaganje gospodina ministra i najveću pažnju privukao je upravo ovaj zakon o pravobranilaštvu. Zašto? Zato što mi koji dolazimo iz manjih mesta u Srbiji, ja koji sam već treći mandat u Gradskoj skupštini, imamo prilike da vidimo na koji način rad pravobranilaštva može uticati na donošenje nekih odluka na štetu društvene, odnosno državne svojine. Citiraću reči gospodina ministra, zapisao sam ih i zapamtio, da je zadatak pravobranilaštva zaštita imovinskih prava i interesa jedinice lokalne samouprave. Ja ću navesti jedan primer iz Valjeva koji se desio negde početkom 2008. godine, odnosno sredinom 2008. nakon konstituisanja one pretprošle vlade i ne treba naglašavati da je tada u gotovo svim gradovima u Srbiji lider vlasti bila famozna koalicija za Evropsku Srbiju. Imali smo primer da jedan član glavnog veća, gle slučajno izabran baš sa ove liste, sklopi poravnanje sa opštinom na 6,5 ari građevinskog zemljišta u centru grada, gde je izgrađena zgrada sa šest spratova, iako ni u kakvim obligacionim odnosima sa gradskom upravom, opštinom nije bio. Na moje pitanje, kao odbornika, kako je to moguće, pravobranilac odgovara da je to pravno moguća radnja, odnosno da je ugovor pravno moguć. Pa naravno da je moguće. Ništa nije nemoguće. Vi možete da poklonite svoje svakome, kome god poželite, ali državnu imovinu bar ne bi smeli na taj način da poklonite. U zamenu za tih 6,5 ari placa, za koje možda još neko bio zainteresovan, jer ne znamo, nije oglašeno na tenderu bilo ili na licitaciji, kako god hoćete, lokalna samouprava je dobila dva stana od po 50 kvadrata u istoj zgradi. Naravno, prodajom navedenih stanova, zarada tog tada gradskog funkcionera i člana veća je dostigla blizu 1 milion evra. Na moje insistiranje, gospodin Marković, koji je bio tad šef koalicije za Evropsku Srbiju kao ozbiljan čovek, smenio je tog člana gradskog veća i na tome se ta priča, gospodine ministre, završila. Zašto sam želeo da govorim o pravobranilaštu? Upravo iz ovog razloga, jer je neobično važno da jedan takav organ ima odgovoran odnos prema državnoj svojini i na odgovoran način se ponaša prema njoj. Ceo ovaj set zakona ohrabruje nas da je ova srpska vlada, ova vlada Republike Srbije na pravom putu, da neće dozvoliti da Srbija ostane kaluđerica Evrope, divlje naselje s divljim običajima, da neće dozvoliti da Srbija bude
jedna mračna komora Evrope, ali čini mi se da ova vlada mora da izvede podvig i da ovu zemlju uvede u normalne tokove i da je taj podvig možda i ravan podvigu koji su naši preci izveli prelaskom preko Albanije i trijumfalnim povratkom nazad. Drago mi je da je ova srpska vlada shvatila poruku građana. Da je moglo biti bolje da smo bili hrabriji. Vidim da hrabrosti i znanja ima dovoljno, a Boga mi i volje za radom u ovoj vladi, tako da u potpunosti podržavam ovaj set zakona iz pravosuđa koji ste izneli. Hvala vam. Reč ima narodni poslanik Vladimir Đukanović. Hvala, predsedavajući. Uvažena gospodo, uvaženi ministre, što se tiče seta ovih zakona, ne mogu da se složim s nekim kolegama iz opozicije kada tvrde da ovo nisu reformski zakoni i da to nije bilo potrebe da sada raspravljamo po hitnom postupku, pre svega zato što ovo jesu neke naše obaveze prema Evropskoj uniji. Ako idemo ka Evropskoj uniji, mi moramo ovo da usvajamo što pre. A s druge strane, znate, uvode se i neki instituti i neke novine koje jesu suštinski reformske, jer znate, kada po zakonima, kao što je zakon o vanparničnom postupku, ali zakon o posredovanju, kada rasterećujete sudove i kada određene vanparnične postupke, odnosno sporove, dajete između ostalog javnom beležniku da on radi na tome što se tiče posredovanja, onda to jeste svakako reformski. Takođe reformski kada se u zakonu i naglasi između ostalog da ono što se dešava vezano za posredovanje može da dobije čak i izvršnu, može da postane izvršni akt, i što je naravno svakako reformski. Tim pre što sam zakon o medijaciji koji je donet 2005. godine, tada smo slušali slavopojke o tom zakonu, kako je to zaista nešto fenomenalno, kako je to zaista suštinski će rasteretiti rad sudova, što bi se ja složio, ali nažalost to do danas nije u potpunosti zaživelo i tu se možemo da složimo, gospodine ministre. A danas kada ipak neko se trudi da taj zakon i upodobi, na kraju krajeva čak i jezički, prema našoj državi, onda to odjedno više nije reformski. Ono što moram da naglasim, i tu ću krenuti malo od zamerki, vezano baš za sam zakon o posredovanju, koji je naravno bolji nego ovaj što je bio do sada, ali neke stvari koje bi morale, čini mi se, da se malo poprave radi nekih jasnih definicija, pre svega kada govorimo o tome šta sve može da potpada pod posredovanje. Tu imamo prilično ovako nedefinisan u članu 3. Pa se naravno navodi šta sve može da potpada pod primenu zakona, ali se kaže kao i u svim drugim spornim odnosima u kojima posredovanje odgovara prirodi spornih odnosa i može da pomogne njihovom razrešenju. Složit ćete se, to je jako jedno široko tumačenje i postavlja se sad pitanje šta sve može pod to naravno da potpadne, i plašim se da ćemo morati verovatno u nekom doglednom periodu da možda urade se neke izmene i dopune kako bi se ovo preciziralo. I ono što je veoma važno kod zakona posredovanja, mislim da će tu morati vaše ministarstvo, gospodine Selakoviću, mnogo toga da uradi, vezano je za samo obuku posrednika, zato što se ovde navodi da imamo takozvanu opštu i specijalizovanu obuku i da plan, čitavi program donosi ministarstvo za opštu, za ovu posebnu će još i neki drugi organi. Dok to se ne uradi, suštinski ovaj zakon ne može ni da zaživi. Tako da bi vas zaista apelovao na samo ministarstvo da što pre krenete u izradu tih planova, odnosno programa, i da uradite možda čak i bolju kampanju da ljudi shvate da mogu svoje neke sporove da reše preko posrednika i da se samim tim sudovi što više naravno rasterete. Veoma je pohvalno što se javnom beležniku daje ovolika važnost, jer institut javnog beležništva je nešto što je zaista veoma, veoma bitno, i
Slažem se, vi ste ovde naveli odličan primer vezan za ostavinu, jer potpuno je besmisleno kada se zna kome šta pripada u ostavinskom postupku, da sad sud donosi nekakve odluke o tome, to se sve može rešiti preko javnog beležnika, možda će vam advokati u mnogo čemu sada zameriti jer im uzimate neki deo njihovog posla, ali suštinski javni beležnik je zaista ovde stavljen na jedan dobar pijedestal i drago mi što to čak jedan od najtežih ispita da položite za javnog beležnika, s obzirom da mora ovolike naravno i poslove da rade. Ono što se tiče zakona o pravobranilaštvu i po meni ovo ključni zakon ovde koje donosimo. Zašto? Zato što je to vrlo važan organ u jednoj državi i suštinski to je advokat države. Mi do sada zaista nismo imali nikakav nadzor nad radom pravobranilaštva. To je bila jedna potpuna katastrofa i zaista mnogi ne znaju šta se sve zbivalo u samom pravobranilaštvu. Igrom slučaja dosta toga znam, a i verujem da ste i vi u to upoznati. Recimo, veoma bi bilo važno da se otkrije, a tome čak govorio i gospodin Velimir Ilić u svojstvu resornog ministra svojevremeno, kako smo to izgubili spor. Odnosno, nismo izgubili spor, nego smo se odrekli svojih para vezanih za Jugobanku, na primer, gde je pravobranilac, sam gospodin Ilić je o tome pričao, da je pravobranilac između ostalog potpisao da se mi odričemo naših potraživanja, odnosno svega onoga što imamo prema nekadašnjoj Jugobanci, odnosno njenim lokalima u Zagrebu ili već u samoj Hrvatskoj, i suštinski smo izgubili velike svote novca. Drugo, imali smo aferu Satelit, gde je takođe pravobranilaštvo u mnogo čemu učestvovalo i kumovalo da i tu pretrpimo značajnu štetu. Da ne pričam, naravno, o angažovanju raznih advokatskih kancelarija na veoma volšeban način, kako je to pravobranilaštvo angažovalo, da se ne zna ni po kom kriterijumu su određene advokatske kancelarije dobijale mogućnost da u ime pravobranilaštva negde zastupaju državu Srbiju. Naravno, i ovo je veoma važno oko zemljišta u gradu Beogradu, gde je volšebnom odlukom pravobranioca odjednom kompletno zemljište Republike Srbije prešlo, jel tako, u imovinu grada Beograda, i to niko živ nema pojma kako je to urađeno, tek smo kasnije saznali da je to veoma ovako pod velom neke tajne se uradilo. Zašto? To bi valjalo naravno sve preispitati. Sada se uvodi zaista jedan važan institut, to je nadzor nad radom pravobranioca, odnosno pravobranilaštva, i verujem da ćete to i te kako iskoristiti i da ćete naravno značajno učiniti da pravobranilaštvo zaista zastupa državu Srbiju na pravi način. Veoma je važno što je pravobranilac će moći u buduće da zastupa građane Republike Srbije, uopšte državu Srbiju, pred Evropskim sudom za ljudska prava, i to građani Srbije bi trebalo da znaju, i to je naravno nešto što jeste reformski u ovom zakonu. Tako da, mnogo dobrih novina i valjalo bi naravno to sve podržati, a ja se nadam da ćemo i u raspravi kada bude vezano za amandmane nastaviti ovu diskusiju. U svakom slučaju, ovo vredi podržati, ovo jeste reformski i mislim da ste zaista dobro krenuli što se tiče ovog saziva. Hvala. Hvala. Reč ima narodni poslanik Pribojac Jelisaveta. Javite se, molim vas. Poštovani ministre, poštovani predsedavajući, dame i gospodo narodni poslanici, ja ću ukratko govoriti samo o zakonu o posredovanju u rešavanju sporova, čiji su razlozi za donošenje jasno i nedvosmisleno definisani u samom zakonu, počev od toga šta je predmet zakona, koje su načela posredovanja, samog postupka posredovanja, dužnosti posrednika i njihove obuke, ko može biti posrednik, a ko će se izuzeti iz postupka posredovanja, do osnovnih pravila o sprovođenju postupka posredovanja i njegovog konačnog okončanja. Htela bih da kažem par rečenica o važnosti cilja koji se postiže donošenjem jednog ovakvog zakona, a koji se ogleda u tome da strane u sporu mogu dobrovoljno na jedan vrlo efikasan način da reše sporni odnos putem posredovanja, odnosno pregovaranja, što je izuzetno važno ne samo za strane u sporu, već i za rasterećenje sudova u smislu smanjenja broja predmeta. Svrha posredovanja i jeste zapravo dogovor suprotstavljenim stranama koji im daje priliku da izbegnu i gubljenje vremena i trošenje novca na dugotrajne sudske postupke koji veoma često ne idu u prilog stranama u sporu.
Posredovanje služi ne samo rehabilitaciji poremećenih odnosa, već i smanjenju broja sporova koje se rešavaju pred sudom. Posredovanje je važno za sve vrste sporova, bez obzira da li se radi o imovinsko-pravnim, krivičnim, prekršajnim ili bilo koji drugim. Ali ja bih htjela da naglasim važnost posredovanja u sporovima iz radnog odnosa ili radnim sporovima. Posebno bi se osvrnula na onu oblast koja je regulisana zakonom o zabrani zlostavljanja na radu, gde se posredovanje predviđa kao uslov za pokretanje sudskog postupka. Dakle, to praktično znači da je posredovanje obavezno, gde poslodavac treba u roku, po dobijanju zahteva u roku od 3 dana, da stranama u sporu predoči i predloži posredovanje kao jedan od načina za rešavanje spornog odnosa. Dakle, to govori ne samo o hitnosti postupka, već i o tome da razrešenje spornog odnosa može da se reši na jedan fleksibilan, brz, efikasan, poverljiv način, bez prisustva javnosti, mirnim putem i van sudske procedure. Ali tu nastaje problem jer nemamo ili je mali broj licenciranih posrednika u koje strane u sporu imaju poverenje, pa se iz tog razloga radni sporovi najčešće završavaju na sudu. Zato je dobro što se ovim zakonom uvodi sistem izdavanja dozvola za posredovanje u kojem se utvrđuje da li neko lice ispunjava uslove za obavljanje posredovanja. Dobro je što ćemo imati javni registar posrednika i dobro je, možda najvažnije od svega, što ćemo imati uže specijalizovane posrednike koji će se baviti određenom vrstom sporova. Samo tako i samo sa tako usko specijalizovanim posrednicima možemo jednostavno, oni mogu biti preventiva, da kažem, sudovima, ona prava preventiva sudovima koja bi se ostvarivala kroz dobro organizovan postupak zaštite, nepristrasnim i stručnim posredovanjem, nepristrasnim i stručnim donošenjem sporazuma koji bi trajno i konačno rešavali sporove u interesu svih strana. Suština vansudskog rešavanja sporova jeste zapravo u poverenju strana u sporu u posrednike, a poverenje će biti utoliko veće ukoliko su posrednici stručniji i na tome treba u kontinuitetu raditi. Ovaj predlog zakona o posredovanju u rešavanju sporova je izuzetno dobar iz mnogo razloga, a najvažnije je to što on omogućava ostvarivanje najviših standarda u postupku posredovanja, a koji su istovremeno i standardi Evropske unije. Mislim da ne postoji ni jedan jedini razlog da ovaj zakon ne bude usvojen, kao i ostali zakoni koji su bili pred Narodnom skupštinom. Srpska napredna stranka će u danu za glasanje podržati set ovih zakona. Hvala. Hvala. Pošto smo iscrpili listu govornika, a pre zaključivanja zajedničkog načelnog pretresa, pitam da li žele reč predsednici, odnosno predstavnici poslaničkih grupa, ili još neko ko nije iskoristio svoje pravo iz člana 26 poslovnika? Ne. Zaključujem zajednički načelni pretres o predlozima zakona iz dnevnog reda po tačkom 7, 8, 9, 10 i 11 dnevnog reda. Rad nastavljamo sutra u 10 časova. Super.